Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi opet u goste došao dr. Miloš Jovanović, narodni poslanik i predsednik Nove demokratske stranke Srbije. Pomoz Bog, gospodine Jovanović. Kako radili, tako nam Bog pomogao, gospodine Zlatanović. Iz vaših usta, što se kaže u Božje uši, u smislu valjda radimo. To je zasluženo, znate, Bog je tu, ali prvo sami treba nešto da uradimo da bi i tu Božju pomoć. Ajde, valjda radimo Bogu ugodno, pa valjda će nas i čuti onda Boga. Ja tako razumem i razmišljam sad. Niš, ajde da krenem s nečim što je stvarno ozbiljno, nije za neko opušten razgovor, a to je ovo što se juče desilo u Skupštini Srbije. Imali smo tu konstitutivnu sednicu novog saziva Skupštine Srbije. Evo, ja izveštujem Skupštine Srbije od 2019. godine, svaki saziv, i 18. malo, ali 19. stalno. Ja već haos nisam video, ali ovaj put je haos vlast pre svega napravila. Od toga kako su ljudi dočekivali u Skupštini, da su nas pretresli. Ja mislim u CZ, evo ko sam ušao, manji su me pretresli. Nikad nije bilo ovako, to pravo, nikada. To. Zato sam je, pa kakav je vaš taj komentar prvo i to drugo, ja znam skupštinsko obezbeđenje skoro u lice, prepoznajem ljude, jer toliko, i oni su odlični, profesionalni, o njima nemam nijednu reč za Amerike. Momci iz MUP-a. Ali ove nove, prvi put vidim ko su ti ljudi, da li imate prepoznanje. MUP pioner sam pitao čak one značke, ja volim tu inače i heraldiku i te razne značke, ikonografiju, vojnu, policijsku i svi oni imaju na reveru ono značku, to je sad ubite mi dalo odeljenje za zaštitu ličnosti, ne, nije odeljenje, kako se zove, kako već oni imaju to u MUP-u. Dakle, to su bili momci, bili neke devojke žene, doduše, pored mene baš stala u tom nekom kordonu jedna žena. A mislim, Dejan je bilo očekivan. Ja sam, ne znam kada će se ovo emitovati, juče bio na RTS-u emisiji, dakle, preključio od ovog dana. I Zoran Stanović sad kao imamo mirnu emisiju, nema mirnih emisija više, ljudi, nećemo se pravimo da je situacija normalna kada je potpuno nenormalna, imate vlast koja gazi ustav, koja izdaje Kosovo, ljudi, januara i februara prošle godine, to jest februara i marta da budem precizan, su prihvaćeni francusko-nemački sporazum prvo, zatim okretski sporazum kao implementacioni aneks ovog francusko-nemačkog. Inače, možete naći na sajtu vlade Republike Srbije taj sporazum iz Ohrida ili ti implementacioni aneks sporazum francusko-nemačkog. On je okačen. On je okačen. Dakle, to je ljudi završena stvar, to je izdaja. To je vele izdaja. To je prihvatanje da se Republika Srbija implicitno prizna secesiju svoje južne pokrajine. To su strašne stvari. Dakle, mi imamo godinu dana rata sa njima. Imate baš zbog toga, zato što je takva situacija, vlast. Pazite, vlast koja izdaje ne može da pokaže da izdaje, ona mora da krije tu izdaju. Zašto mene ne zovu dve godine na ove, bit će dve godine u aprilu, na ove četiri televizije sa nacionalnom frekvencijom, dakle Pink, Happy, B92 i TV Prva. Zato što ne sme da se čuje to što oni radi. I onda se naravno plaše svega ostalog, moraju da sačuvaju vlast, zato kradu izbore, zato je bila ta ogromna malverzacija u vezi sa prebivalištem i pravom na prebivalište. I onda dočekaju skupštinu i to ste potpuno u pravu. Dočekamo konstitutivnu sednicu, inače primitimo i to, dugo se nije desilo da imate konstitutivnu sednicu da se nije izabrao predsednik Skupštine. Zato što znaju da bi to bilo još više tenzija, a njima tenzije ne odgovaraju. Oni hoće da sve prođe uz minimalnu štetu. I izdaja, i krađa, i sve što oni rade. Kad kažem krađa, mislim na krađu mandata, prvenstveno, dakle, prekrajanje izborne volje, a o krađi što se tiče novca da ne pričam. Juče su oni, prvo su sva kola pregledali na eksploziv, dakle, sa onim ogledalom na onom štapu, kako god se već to zove, gledali ispod, ali nešto stavljeno. Dakle, kontrola nikad rigoroznija nije bila. Nikada rigoroznija ne bila. Bili su spremni, prvi put nisu uveli novinare dole u salu, bili su na obodu sale novinari. Sad mi smo spremili, Srpska koalicija NADA, Novi DSS i POKS, spremili smo parole na nekim, to nije A4, to je Boga mi bilo metar sa 50. Ima dakle, na sajte. Da, da. Šta smo stavili, naravno, izdaja vam neće proći, Kosovo je Srbija, s jedne strane, s druge strane kupujete izborne pobede, ali po znacima navoda pobede, porazima, kosovskim porazima. Što isto tačno. Či oni za svoje fotelje prodaju sve i prodaće sve posle Kosova i Republika Srpska, Raška, neće ostati kamen na kamenu, niti će ostati časti ovom narodu, sad kako su krenuli, ako ih ne sprečimo. I oni su, verovatno znajući, pošto i prisluškuju, nije da mi sad ni to nešto krijemo, imamo neku minimalnu bezbednostnu kulturu, ali znajući da, ili znajući ili pretpostavljajući da će biti tih parola, oni su
Pazite o čemu su oni razmišljali. Znači, prvi put, ja se ne sjećam, od kad sam u Skupštini, bio sam i 12. poslanik, pa sada 22. kad su izbori bili u aprilu, 3. aprila, pa sada ponovo, krajem 23. izabrani, smo ponovo prošli taj izborni prag, ne pamtim da novinari nisu pušteni dole. Sad mi sedimo u sali, u 15-10 smo već bili u sali, ja sad već vidim novinar sa strana, bio je dogovor što se nas tiče Srpske koalicije, da čim uđu novinari, dižemo, jer bitno je da se slika pošalje. Da. Ovi izdajnici znaju da su izdajnici, znaju da mi znamo da su oni izdajnici i da im to kažemo u lice, ali bilo bitno da slika ovdje. Sad vidim, stoji sad ovi moji kolika, ma pustit će novinare dole, reko, ba, Boga mi neće, čim stoje tamo da su hteli pustili. I ne budem lenj, odem do Srđana Smiljanića, sekretara Skupštine, koji je bio gore za novom delu gde sedi predsjedavajući. Reko, Srđan, izvinja se, će novinari sići dole? Samo tu smuc, pa neće, vratit će se za zakletvu, ali neće. A mi zakletvu smo odlučili da ne polažemo u sali sa tolikim brojem lažova. Jer oni su okaljali sve, pa i tu Narodnu skupštinu i to zdanje i tu zakletvu i ustavi sve živo i čast srpsku i sve. I ja se vratim na mesto, reku, ljudi, dižite sad parole, novinari se neće ispustiti. I tako je krenulo. A onda su ušli ovi, ova proevropska opozicija, mi smo prvi, to je minut dva smo bili sami, tri. Onda su ušli ovi drugi, onda su oni te njihove parole. Sve u svemu imali ste to. Dakle, ogromno obezbeđenje, novinari koji nisu pušteni da snimaju iznutra u suštini. Onda se desi da vi dok su opozicija ima razne parole, oni tamo i pište, mi dobacujemo izdali ste Kosovo i tako dalje. Na galeriji Narodne skupštine Republike Srbije, njihovi poslanici. To su bili njihovi, pitam. Ma njihovi poslanici. Bila je Sandra Božić, bio on jedan što je mene gurnuo kad sam ja krenuo na prošloj sednici o Kosovo i Metohiji, kad sam treba da prekinem one odvratne govorancije Aleksandra Vučića, pa sam uzao neku parolu tadašnju našu i krenuo na gore i okrenuo se leđima da uđe u kadar parola da bi nekako prekinuo celo to ludilo. Pošto niko nije hteo, onda sam ja morao to da uradim. I onda me neko gurnuo, to je taj, da li Milisa, da li ja sam mu zaboravio. Milimir. Tako nešto. On je se iz Trebinje. Milimir Vukadinović. Ne znam kako se, da. Krupan je Krša. E, bio i on na galeriji. Hoću da vam kažem, njihovi poslanici na galeriji gde je zabranjeno, gde niko drugi nije mogao da uđe, raširili transparent, nešto lopovi, dosovski, neke njihove besmislice. A dosovski lopovi u njihovim... Uglavnom su njihovi. Počeo od Siniše Malog, koji je 17 najlopovskiji stranci koji kad postojala u Srbiji, i sada nastavio je to svoje, preko svih ovih, pa čak i nekih bivših DSS-ovaca, mada DSS nema puno veze s DOS-om, da vam kažem. DSS je u DOS-u proveo sve zajedno 7 meseci. Onda je bilo ono krađe mandata, uzeli mandate DSS-u do 7 meseci. Nije velika to što ljudi, narativ ljudi zaboravljaju. DSS je vrlo se malo slagao sa demokratama u istorijskom smislu. Mi ni 96. nismo bili na onim protestima gde su bile i Vesna Pešić, Zoran Đinđić i Vuk Drašković, gde su bile razne neke strane zastave. Vojislav Koštunica nije bio na tim protestima. Onda je, zbog odgovornosti, onaj režim više zaista nije mogao da traje. Šta god ko misli, ima tu i pozitivnih strana, ima i negativnih strana. Nije moglo više da traje od 99. 2000. godine. Onda smo, pretpostavljam, zbog ozbiljne državne odgovornosti i odgovornosti prema istoriji, preuze ulogu Koštunica koji preuze i pritom ja mislim sprečio da stvari budu mnogo gore i da odemo mnogo dalje, možda neku vrstu građanskog rata. Znači, izvršio je promenu, čuvao nekakav kontinuitet. Zato mu se ispočitava zašto nije bilo 6. oktobra. Znate, s jedne strane, što si uopšte bio tu, s druge strane, što nisi do kraja počistio. Pa ja mislim da je ovo najbolja mera, da li idealno nije, ali svaka druga bi bila gora. Onda je taj DOS trajao tada 7 meseci. Kao što vlada 2007. godine je trajala 7-8 meseci, ja sad bio savjetnik Slobodanu Samardžiću, dakle ja nisam bio član vlade, jer savjetničko mesto nije izvršna funkcija, dakle nije mesto sa izvršnom moći, vlastim ingerencijama, ali to je trajalo 7-8, ću reći, od juna, jula 2007. do marta 2008. kada je vlada suštinski pala, jer su počeli se preglasavaju baš zbog Kosova. Tako da kad mi kažemo Jovanov i Bakarec i svi ovi nesretnici iz nekada DSS-a, nije to baš tačno, mnogo su bliže, ovo što ste vi rekli, Kena, Siniša Mali, Trivanka, to je pravi DOS, onako su oni malo mlađa generacija, odnosno onu prvu generaciju DOS. Sve u svemu, njihovi poslanici su izašli gore na galeriju, dakle njima je dozvoljeno sve. Mi smo tražili konferenciju za štampu, kao Srpska koalicija NADA dan pre, za 9:30. E, samo trenutak, zato što je to, sam ja pitao Vučićevića i stvarno nisam vidio na sajtu Skupštine Srbije da je bila neka konferencija. Vi ste tražili dan pre. I oni vam nisu dali. I rekli su da neće biti tu
moguće da se održi konferencija za štampu, jer slikanje, znate, narodni poslanici moraju za ovu legitimaciju, za onu karticu što se ubacuje i da se fotografišu. Dakle, tražili smo zvaničnu konferenciju za štampu, odgovor je bio ne može. Da smo hteli da objasnimo, ja sam hteo da kažem nekoliko stvari i Predrag Marsinić i Voja Mihajlović. Hteli smo da se osvrnemo na pitanje, da se osvrnemo, da krenemo od pitanja Kosova i Metohije, kažemo da izdaja na delu, da moramo da se trgnemo, če ćemo izgubiti državu, da kažemo da su beogradski izbori apsolutno bili nelegitimni i da neće biti ništa legitimni ako neki deo Nestorovićeve grupe podrži i napravi vlast, bit će samo još više nelegitimni, da tu nema vlasti, da tu mora da se izbori da se ponove i da bi Voja Mihajlović objasni zašto nećemo davati zakletvu u Skupštini, zato što sa takvom količinom prisutnih lažova i izdajnika je ispod časti svakom normalnom Srbinu da bude u istoj sali, te smo odlučili da to uradimo u holu Narodne skupštine, međutim, rekli su nam ništa od konferencije nema i zanimljivo, kad smo izašli iz sale, nije bilo mikrofona, naravno, a onda, kada i nije bilo mikrofona ni za koga iz opozicije, a onda kada je vlast trebalo da se obrati, nekako se mikrofon volšebno tamo pojavio, znate vi vrlo dobro ono centralno. Da, ja sam postavio to pitanje. Tako da je to jedan, ponavljam, vlast koja izdaje, ne može da kaže da izdaje. Ne može da kaže. I oni čak i racionalizuju, ja sam juče sreo neke naprednjake, neki su se javili, neki nisu, nekima se ja nisam javio, ne mogu, Petar Petković je prošao, nešto mi prelazio, koji samo prođe. Bio sam užasno nervozan, ja sam već na ivici da fizički, nemojte pogrešno me shvatiti, ali i naravno neću to uraditi, imam dovoljno samokontrole, ali gledate te ljudi i pitate se kako je moguće se toliko beskičmenjaka nakotilo. Izvinjam se, ne znam, delo je grubo, ali ljudi, oni rade nešto što nikad u srpskoj istoriji nije urađeno. I sad ima tu i nekih ipak nešto časnijih ljudi, ima ovih koji su stvarno gnjide, neke sam i pomenuo. I s nekim od tih časnijih naprednjaka sam malo porazgovarao, neću ga imenovati jer bi on imao samo probleme u stranci. Ali, ja mu kažem, čovječe, šta radite, ste svesisti, ste normalni, bre, gotovo, izdali ste. Pa on kaže, šta, reko, šta ste s tablicama, šta s dinarom? Kaže, šta je alternativa? Pa reko, nemoj ti, kažem, nije bitno ko je, nemoj samo još i ti to da opravdavaš. I on ovako diže ruke, zna da nije u pravu, zna da sam u pravu. I onda kaže, ajde samo nemoj da me vide s tobom, pričat će. Kaže, to je od časnijih ljudi, da ne kaže momaka u toj stranci. Ima, i toga ima nešto ovako na nekim marginama sve više. Ali, znate, gledate taj svijet i pitate se, moguće da veruju ovom vrhovnom ludaku? Moguće da ne vide šta se događa? Moguće, sad nije to pitanje, Dejane, vi ili ja, vi kažete ko potpiše njega ubiše, pa sad oni naprave propagandu, toga onako nema veze, onako ste potpuno pravo, 100 puta ste pravo, bili ste blagi. Evo ja sad ovdje kažem ko potpiše njega ubiše, ali neće niko ni potpisati, o tome se radi. Ne. Nego što je to, ne morate vi da potpišete, u međunarodnom pravu je usmjena saglasnost. I to se, na to, tome se radi, to je prihvaćeno i to se sad ispunjava. Dinar vam je dokaz za to, tablice su dokaz za to, gotovo, slušiš je na severu sve. Ljudi, sve one, kako oni kažu, paralelne institucije, a njihove su zapravo paralelne, nelegalno, a ne naše, ali nije bitno. Nemate više, upali u zgrade, upali u ambulante, upali, skinuli su bilborde. Dene, više na severu nemate bilborde. Doduše, na tim bilbordima su bili Vučić i ostala ali bio i Novak, kriba. Čak. Ali bio, skidaju zastave sada. Vi kad idete na našu južnu pokrajinu, pa idete na Konču, recimo imate ono selba po Konču, puno albanskih zastava. Sad na severnoj Mitrovici i na severu Kosova više nemate zastave, sad se skidaju. Čovjek je očistio sever i sad, pazite, to nije sad nešto što vija vrednostno, naš vrednostni sud, pa naš utisak subjektivni. Ne, ovo je činjenica o kojoj sad ja govorim. Dinar je ukinut, bit će neki prelazni period, vjerovatno čisto da se stvari slegnu, da se mi naviknemo na to da je to gotovo, ali to je gotovo. Tablica više nema. I onda se pitate, to sam čim mislim rekao, ljudi, pa nisam ja vaš Vučić koga toliko uzdižete u nebesa, koje je za vas Bog. On je rekao. I znate ono njegovo patetično, kad lažno se predstavlja kao veliki mangu, po stvari je neviđena kukavica. Ali nikad nisam vidio većeg čovjeka, a tako malog čovjeka. To sam nekoj tribini rekao, znate, ima to je film Dustin Hoffman, ako se sjećate, mali veliki čovjek. E on je suprotno. Pa mali veliki čovjek, mali rastom, ali ne znam kako biće pričao onako, ispod ljudina. A ovdje sve suprotno. Veliki mali čovjek. To je 2 metra ovako sa došli više mlohav nego što je Mišićev, onako sudeći po kretanju, ali mali, ne može biti manji, sitniji, nedostojniji da vodi ovu zemlju. E on je u tom, znate, kad imate trenutke, izvinjam se na izrazu, ali foliranja, sećate se, imate to na YouTube-u da nađete, ja pozivam naše gledalce da to pogledaju još jednom. Znate, kad bila konferencija za štampu i sad onako, kao, nema predaje, hoćete da ponovim, nema predaje, hoćete još jednom,
nema predaje, KM ili KM ostaje. Sada on kao odlučan, on je velika faca. A onda još krene, pa ste vi tu, to, ja mislim to već ludilo. Krene, prvo tu bila neka novina kao CN1, nisam nija ljubitelj, nije ni jedan ni Nova S. I to je neobjektivan medij, subjektivni medij koji suštinski je na strani zapadne politike, nema nikakve dileme s tim u vezi. I pomalo tog ex-jugoslovenskog prostora, znate, nija Sarajevo, ja to isto prezrem, ali pusti sad tu priču. I onda kaže tom novinaru ili novinarki, kaže šta vam smetaju možda te dve reči, nema predaje. I ne prođe pola godina, godinu dana, ćao, nema više tih KM tablica. Kaže da će Albancima biti lepo. A onda, to pre nedelju dana, pazite, to što vi i ja vidimo, a što ne, ja ništa sad ne ložim, ja činjenice samo iznosim, to vide i ti valjda ljudi iz SNS-a. Valjda i njihovi neki simpatizeri, valjda i neki njihovi glasači, bez obzira na propagandu i mašineriju ludačku s ovih televizija njihovih. A onda, kaže, pre nedelju dana, ovo što vi rekli, kaže, izađe i kaže, kao ja sam, žao mi otprilike što nismo ranije to uradili. Da mogu da se šetaju, da vide kako je lepa Srbija, imaju autoputeve koje ne mogu da vide u Prištini. Da li si ti čoveče normal? Jel on više ne zna šta priča? Ali ajde njega za njega. Ja od januara prošle godine sam shvatio čemu se radi do kraja. Rekao sam, nisam nikad imao neku veru, nisam imao uopšte, sam nekakvu minimalnu nadu, jer nemate drugi nego da se nadate jer znate što je s ove druge strane opozicione. Čovjek je potpuno, izvinjam se na izrazu, prosto pomračenje uma. Sad, da li on više ne zna šta će, gde će, šta odgovara, ali ono je strašan odgovor. Ono je, e sad, pustite njega, znamo ko je i šta je i zašto je sposoban, ni zašto kad je u pitanju Srbija, on je najveća pretnja srpskim nacionalnim interesima. Ja ovdje sad to ponavljam. Aleksandar Vučić je najveća opasnost i najveća pretnja srpskim nacionalnim interesima. Jer posle Kosova i Metohije dolazi Republika Srpska, to mi je jedan kroz jedan. I neko ko nije branio Kosovo i Metohiju neće braniti ni rođenu majku, a kamoli Republiku Srpsku. Ja sam to nekim ljudima u Republici Srpskoj rekao. I u svom govoru sam na glavnom odboru rekao da svaka podrška Milorada Dodika i te vlasti iz Republike Srpske Aleksandru Vučiću je pucanje u glavu i njima i Republici Srpskoj. I njima kao vlastima u Srpskoj i Republici Srpskoj kao takvoj. I ako to ne razumeju, onda imamo svi veliki problem. A da se vratim na ovu suštinu. Znači, ovo su sve činjenice kada je u pitanju Aleksandar Vučić. Gledam joče tu skupštinu, gledam malo te ljude, ali ne mogu, kaže, postao sam već toliko nervozan jer ovo više nije igra. Ovo više nije šala. Ovo je pitanje opstanka države i opstanka jednog naroda kao istorijskog ili silaska jednog naroda sa istorijske pozornice. I gledam ih i ne mogu da verujem da tih 100 i nešto ljudi nema jedan da kaže, ej, grešimo, izdali smo, ja više neću budem deo ove priče. I ti koji nisu potpuno nečasni, koji nisu potpuno interesno vezani samo, mi kažu, ja, pa dobro, šta alternativa? Nemoj, braća se na ovog mamka, nemoj ti samo to da mi kažeš, znaš da, jo, dobro, ajde, pričat ćemo ako nemoj da me vide s tobom. Znači, je moguće da je taj čovjek stvarno skupio oko sebe isključivo beskičmenjake? Je moguće da se u toj stranci svaki vid patriotizma potpuno izbrisao? Je moguće da su došli u stanje da toliko lažu sebe? Znate, imate mnogo tu privilegija, pa je lakše to opravdati, ja, pa znaš, pa ne može. Ljudi, 12 godina ste na vlasti. A to je najkukavičkija vlast koju sam ja vidio u Srbiji. Niko od uvođenja višestranačja DNA nije toliko dugo vladao. Niko, ni Slobodan Milošević. Pričamo od višestranačja. Ne vraćamo se na njegov period kada je bio sekretar gradski SKU ili SK Srbije ili šta je već bio. SK Beograda, nebitno kako se to već sve zvalo i kako je bila unutrašnja organizacija Saveza komunista. Znači, on je od kad je više stranači bio 10 godina na vlasti. Ovi su već bezmalo 12 godina će biti u aprilu. I dan danas se oni pozivaju šta je bilo, ne znam, 2000, 2004, 2008. Ljudi, kako vas nije sramota? 12 godina rukovodite procesima. 12 godina upravljate procesima. 12 godina rezultata vaše kosovske politike, 12 godina katastrofe. Imate stida i srama, odnosno nemate ni stida ni srama da uperite prst u nekog drugog. Takvo bežanje od odgovornosti, takav kukavičluk se stvarno retko viđa. I da budem potpuno otvoren, to sam rekao na glavnom odboru, ja mislim da ćemo u nekom trenutku morati da ozbiljno otvorimo pitanje zabrane rada određenih političkih organizacija. Pravni osnov je apsolutno tu, postoji. Ovako protivustavno djelovanje je evidentno i ne može biti gore. Mislim da sa tom, o tome smo pričali možda prošli put, da je levičarskom desnicom, znači djelo je sad kao paradoks i kao oksimoron, ali desnicom koja je zapravo DB-ovski levičarske provinijencije, morat ćemo da raskrstimo u jednom trenutku, ali kad kažem raskrstimo u punom smislu te reči, jer je kad vratite film unazad, samo nanela zlo srpskim nacionalnim interesima. Znate, od, kako beše Karlo Bogogolin,
Karlovac i Virovitica. Znači. Ćemo se svesti na beogradski pašaluk i svi ćemo moći da stanemo na nacionalni stadion. Kako je krenulo? Nego ajde vezano sa opozicijom još, još jednu stvar pa ćemo preći na... Ali bila očena, de... skupština i bit će očena jer sa njima ne može... A, mene nešto drugo zanima, a posle ćemo se vratiti na deklaraciju jer mi oko okupacije Kosova, to mi je jako bitno. I drago mi je da je neko pokrenuo to pitanje. Nego samo, pošto vidim u javnosti nakon sednice kada je u pitanju patriotska opozicija se pojavile, ajde dva mišljenja, jedna koja podržava tako vaš stav. Šta još treba da se uradi pa da se digne neki glas da se ne čete. A drugi imamo stav ovo je okupljeno ko mi koji kao vi što ste sami priznali pre godinu dve još gaje neku nadu da može sa vlastima da se spasi što se spasiti može sa, na, u Južnoj Srpskoj pokrajini da nema kontakata, ne treba imati nikakve kontakte sa prozapadnom opozicijom jer njihova agenda je i sama dovela do priznanja nezavisnog Kosova. U, de, pa, e, i samo me zanima, je li bilo između vas kontakata da im čisto objasnite ljudi, pa ja sam bio u toj zabludi ili ja sam isto razmišljao u tom pravcu, ne vodi to ničemu ili u bilo kakav kontakt, makar između vaše dve liste da razgovarate ako već oni neće sa prozapadnom ili su oni rešili stvarno da budu ostrvo u skupštini sami za sebe? Ja mislim da će oni onako u letu eksplodirati s obzirom na njihovo ponašanje kao Challenger. Ova emisija nekada koja je neke 85. 67. ako se sećate na ispešnjaka. Kako gledao nečki... sam ono na dnevniku. Da, da, pa svi smo. Tragedija je bila, ali mislim da se ulazim u to. Meni je metafora eksplozija u letu. Nekako da. Mislim da su, mnogo su poleteli, a bez mnogo pokrića. Ono da ste u pravu, oni su deklarativno na pozicijama na koje sam ja bio. Ja lično, do pre godinu i po dana. Dakle, a suštinski smo potpuno raskrstili tog januara i februara prošle godine. S tim što to nije bila zabluda, nego prosto pokušavate da pomognete da neko ne izda. Na vrlo odgovoran način. Tamo gde nema nikakve više paralele osim te, što smo mi ozbiljna stranka koja nikad imala nikakav deal. Stranka preko 30 godina, sami skupljamo svoje potpise. Ja neću da kažem da njima bilo ko skuplju, ali znam koliko je teško skupiti potpise. Dobro. A da ne ulazimo u to, mislim da su njihove veze sa režimom kudi kamo ozbiljnije i ne samo političke prirode za mnoge od njih. Mi nismo nikad imali nikakvu vezu osim ideje da pokušamo svojim politikom, pritom i da kritikujemo, da pokušamo da izguramo stvar na ovu nacionalnu stranu, a ne od nje. Vi kao što znate, to je nikakva tajna, ja sam to rekao javno i gospodin Nestorović je to potvrdio. Ja sam ga u noći izbora i sutradan zvao. Dakle, pričali smo čime se prošli put. Da, da, ali mislio sam sad oko skupštine. Sad ću vam reći, od tada njega, nisam sam Aleksandra Pavića zvao, on se javio. Vi znate da je o Aleksandru Paviću imam dobro mišljenje. Da, Pavić je uvijek se javio. Ne znam da li grešim. Ne, to ne mogu, možda sam i tu u nekoj vrsti greške, ali sada me pitate o Aleksandru Paviću, reći ću vam da mi se čini, hajde tako da stavim u zagradu, da mi se čini da je čestiti i da je iskreno svojim uverenjem. Ne mogu ništa drugo, to onoliko koliko ga znam, ne znam ga nešto pretrano, onoliko koliko ga znam i tako deluje. Zvala sam ga, trebalo se vidimo, nismo do duše stigli u ponedeljak, meni je ideja da se vidimo on i ja, on će hteti, dakle, nema problem, Bogu hvala, mi smo i ranije bili po nekim emisijima i već smo jedan put ili dva puta u životu sedeli u kafiću ili gde već. I uvijek smo vrlo, vrlo srdačno i vrlo sadržajno razgovarali i bili na istim talasnim dužinama u ideološkom smislu. Ali ono što sam vidio u skupštini i naletao sam onog Dragana Stojanovića. Tako, Ukrajina, Rusija, da. Onaj čovjek. S kojim sam nešto ranije kontaktirao, jer on mene kontaktirao pre godinu, dve dana. Pozdravili smo se, ja sam stvari pozdravio na ulazku sa Aleksandrom Pavićem i svima rekao dobro dan jer su bili čekali tu kad smo mi ulazili u skupštinu, čekali vjerojatno Nestorovića da se grupišu. I tog Dragana u sali sam, odnosno u holu sam ga sreo, pozdravili smo se nas dvojica tu. Ja rekao ćemo konačno rušimo ove izdajnike kao hoćemo, borit ćemo se i protiv njih, ali i protiv ovih. Kao zapadnjaka proevropskih. Rekao, mislim, besmisleno, ovi su sad na vlasti, ovi sada izdaju. Kao ovi bi bili bolji. Pa rekao, ne bi ovi bili bolji. Pa do duše za demokratiju bi nešto i bili bolji. Nisam teo da ulazim u raspravu, niti bi imali kapacitete da izdaju, kao što tada ćemo, što je suštinska razlika, ali nisam teo da raspravim mogu, nego rekao, nebitno da li bi bili bolji ili ne bi, nisu na vlasti. Ovi su na vlasti, rekao, kad gori kuća, ne biraš vatrogasce. I vidim da mu nešto tu nije bilo pravo i šmugnuo je, otišao je. I vidim da je bio na Informer televiziji, isto veče.
Nestorović ili neko od njih je bio, to mi neko reče juče, da su bili veče nakon koncertne sednice, neko od njih je bio na TV Informeru. Kažem, čini mi se da je ta njihova spona s vlašću malo ozbiljnija. Volio bih da grešim. Sešću sa Aleksandrom Pavićem, izneću mu ono što, ali nemam ja što nešto neku tajnu da mu iznesem, ja ono što mislim to i pričam javno i od uvek sam tako radio. Ja mislim da nam gori, da nije ni 5 do 12, nego je već skoro pa ponoć i da ako ih što pre ne oslabimo negde, ako što pre nešto ne uradimo kada je pitanje ovaj režim, da nam se crno piše. Pa ćemo vidjeti šta će odgovoriti. Ajde sad da se vratim na deklaraciju, pošto sam ona je isto vezana sa vašom strankom. Prvo, da li je to samo Demokratska stranka Srbije? Samo Nova Demokratska nije stranka Srbije. Kao NADA, znači. Ne, ne, ovo je samo Nova Demokratska stranka Srbije. Mi formulišemo dobrim delom politiku i svoje stranke i samim tim i koalicije. Imamo tu vrstu, sad ćemo glupo zvučati intelektualnog kapaciteta, ali mislim DSS i novi DSS možete da kritikujete i ovo i ono i političke stavove i opredeljenje, mislim da jednu stvar ne možete da oduzmete stranci kojim rukovodim ja sada, a ranije su neki drugi i u budućnosti će naravno neki drugi, a to je da smo ozbiljni, da imamo dovoljno kvalitetnih ljudi, da zaista promišljamo sudbinu i zemlji i naroda, pa svidalo se sad to nekom ili ne u smislu do kojih zaključaka dolazimo. A dakle, deklaracija o Kosovu i Metohiji i kosovskoj politici predsjednika i vlade Republike Srbije doneta zato što je zaista, ja rekao, i manje nego 5 do 12 i zato što moramo iz ovog koloseka prede koji traja od 2008. godine istini za volju. Dakle, zato ona vlada i nije mogla da se održi jer je desetio potpuno drugu kosovsku politiku. Srbija od 2008. godine vodi politiku kosovsku koja je zapravo politika saučesništva u otimanju sobstvene teritorije. Dakle, mi tada pod parolom da Evropa nema alternativu i raznim drugim koještarijama, smo malo po malo i tačno se znaju te faze, vi znate isto napad od rekonfiguracije UNMIK-a 2008. preko prebacivanja pregovora iz Ujedinjenih nacija na Evropsku uniju 2010. godine, od počinje tehničkog dijaloga gospodina Stefanovića Borka 2011. Tad je i ono integrisano upravljanje granicom potpisano i dali smo im kopije matičnih knjiga, kopije katastarskih knjiga, što sve olakšavalo život secesionističke tvorevine. Jer pazite, granična linija 2008. februar, kad su proglasili, formalizovali secesiju, ili što bi ovi rekli jednostrano proglašenje nezavisnosti. Od tad smo morali drugačije kada da se ponašamo kao država, mi smo to hteli, DS nije to hteo, otišli na izbore, socijalisti prevarili narod. Pazite, tad je patriotski veći deo Srbije glasao za patriotske stranke koje su htele da se taj proces krene u normalnom pravcu odbrane teritorije. SPS, DSS i SRS. Još uvek SRS na tim izborima. SPS, čigasto, mislim da je Cameron Manter, koja je ta više bio ambasador američki, to je ona čuvena priča iz kluba privrednika, kad su napravili jednu prozapadnu vladu i onda je otišlo u tom smeru. E onda 2012. samo to Vučić intenzivirao, Briselski sporazum 2013. godine, kojim je naše pravosuđe sa severa ukinuto, pa onda kasnije civilna zaštita, telekomunikacije, energetika, osnovane ćerke firme po kosovskim zakonima, secesionističkim i tako dalje, sve znate, do ovog januara i februara, odnosno februara i marta prošle godine. Znači, to je proces koji neumitno i neizbežno vodi ka punom priznanju secesije naše južne pokrajine. Jednom kad priznate, to je kraj, doduše vi ste istoričar, u istoriji nikad nema kraja. Ali sebi otežavamo žestoko poziciju i otvaramo nove frontove. Srpska, paraška, pa pite Boga šta, verujte, Ako ne podignemo glavu i ne pustimo glas i ne budemo spremni na borbu svake vrste u nekom trenutku, a niko neće ratovati jer nikom ne treba sad nestabilnost na Balkanu dovoljno malo podići glas, zaista neće ostati kamen na kamen. Jedini način da se to uradi jasno i glasno uz onaj sav terenski rad koji treba raditi dole, uz diplomatski rad koji treba raditi u međunarodnoj areni, sve one druge stvari koje se podrazumaju, mi imamo neki plan o Kosovu, 100 puta smo pričali o tih 5 tačaka, to je da se proglasi okupacija dela teritorije. Se proglasi okupacija Kosova i Metohije. I to je potpuno jasno. Znači, inače, međunarodno pravo, to uglavnom međunarodno humanitarno pravo, to koje se bavi pravom okupacije i Haška konvencija iz 1907. godine i ove ženevske se sve primenjuju. Dakle, humanitarno pravo je bilo to koje je zapravo regulisalo pravo okupacije. Šta se može okupirati na teritoriju? Šta je okupirana teritorija? Okupirana teritorija je teritorija gde je na strana vojska prisutna. Ništa više, ništa manje. Čak za to je de facto, dakle, to je faktičko stanje. Čak za okupaciju kao stanje uopšte nije važno da li je legalno ili nelegalno. Bitno je da strana vojska na određenoj teritoriji. E sad, kod nas zaista postoji specifičnost, to je rezolucija 1244, koja je dala mandat
Znači, rezolucija 1244 je ta koja predviđa civilno i vojno međunarodno prisustvo. Do tad ništa nije sporno. Sporno je što se ta rezolucija 2008. godine zgazila. Što je to civilno, a boga mi i vojno međunarodno prisustvo moralo da spreči takozvani UDI ili ti jednostrano proglašenje nezavisnosti ili ti formalizaciju secesije. Što ona nije uradila. Imate od dve stvari jednu. Ili će se rezolucija 1244 poštovati, ta rezolucija garantuje teritorijalnu celovitost Srbije, SRJ je nekada danas Srbije, jer smo mi direktni sledbenici. Kontinuitet apsolutni postoji, dakle ne naslednici, nego direktan kontinuitet. I vratit ćemo deo naših snaga bezbednosti kao što to rezolucija i predviđa. Ili se ona ne poštuje, ali onda ništa što je proisteklo iz nje ne može biti legitimno. Na prvom mestu ni to međunarodno prisustvo onda gubi legitimitet jer gubi pravni osnov. A preko toga imate još činjenicu da nije to samo više pitanje međunarodnog prisustva, koje je tu zbog rezolucije i prema rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti, već imate i kosovske snage bezbednosti koje nemaju nikakav pravni osnov bilo gde, koje se sve više šetkaju sad već i na severu i prave baze, i to je onda čisto Kosovo. Dakle, u ovom smislu je okupacija, ona ima i pravni režim koji se ne... Znate, međunarodno pravo je siva zona, međunarodno pravo je delimično pravo, delimično nije, uvek zavisi od međunarodne politike i odnosa snaga. Ali ima snagu i kao politički signal. Srbija da proglasi okupaciju dela teritorije, to je jasan signal da se nikada toga nećemo odreći, da računamo da se pravo okupacije onda mora poštovati, što znači pravo okupacije da nema izmene pravnog poretka, što je Kušner prekršio već prvog dana kad je išao na Kosovo, pa neku uredbu donao i suspendovao zakon Republike Srbije. Ne mogu setim tačno čega se ticalo, ali znam da je to radio, jer moj mentor pisao neki članak, Šalzorg Bipa je rekao, jedno od prvih pravila okupacije je prekršeno, jedno od pravila, osim da onaj ko okupira ne može da bude, ne može na njega bude preneta suverenost na tom teritorijom, to je jedna od stvari, ne može da privatno vlasništvo da uzima, ne može ni da uzurpira javnu imovinu, osim za određene potrebe, ali ne može da je prisvaja. Jedna od stvari je ne može da menja pravni poredak te teritorije. Znači nije bitno što oni to sve menjaju, bitno je da vi pokažete jasan stav, to je okupirana teritorija i ono što je najvažnije, okupacija po definiciji traje privremeno, ne može da traje večno. I vi šaljete time ozbiljan signal takozvanoj međunarodnoj zajednici, a to su suštinski zemlje Zapada, da vi od toga nikada odustati nećete. Ili ćemo da razgovaramo o rezoluciji 1244 ili nećemo. Ali izvinite, time se ne ukida rezolucija. Ne. Od naše strane. Pitam vas zato što je to odbrana naša ujedinjenih nacija. Nikako, pritom ne možete vi da ukinete nešto što niste vi doneli. Postoji nešto što se zove korespondencija pravnih formi. E, to mi je bitno. Znači, Savet bezbednosti jedini može da ukine tako što će doneti novu rezoluciju u Savetu bezbednosti. Znači, nešto što je urađeno zakonom možete samo zakonom. Nešto što je urađeno pod zakonskim aktom možete pod zakonskim aktom ili eventualno višim aktom. Ali ne može, dakle, postoji paralelizam pravnih formi. Hoću da vam kažem, rezolucija ostaje na snazi, međutim, pošto se ona krši i ne poštuje u najfundamentalnijim njenim delovima, dok se to, i tako smo mi naglasili našu tačku, ja ću je pročitati, ako nije problem. Imajući u vidu flagrantno i kontinuirano kršenje rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, Srbija mora da proglasi okupaciju dela državne teritorije dok svi relevantni međunarodni činioci ne budu uvažavali važeću i pravno obavezujuću rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija kojom se štiti teritorijalna celovitost Srbije i predviđa povratak srpskih snaga bezbednosti u južnosrpsku pokrajinu. Činom proglašenja okupacije jasno će biti stavljeno do znanja svim subjektima međunarodnih odnosa, to važi i za države, važi i za ekonomske, dakle privredne subjekte, multinacionalne kompanije koje će tamo da kupuju hotele ili šta ti ja znam, dakle, svi subjekti međunarodnih odnosa, da Srbija nikad neće prestati sa borbom za očuvanje svoje teritorijalne celovitosti. Znači, to je jasan politički signal, to je čisto pravno, to ne šteti rezoluciji 1244 ni malo, jer se ona ne poštuje, pa nek se oni pitaju, ako im smeta proglašenje okupacije, zašto se ne poštuje i dajte da je poštujemo. Ako je poštujemo, čak i ono savjetodavno mišljenju koje je naravno Aleksandar Vučić stalno zloupotrebljavao, koje je imalo vrlo loše političke konsekvence, ali pravno je potpuno čisto, jer nije ništa reklo zapravo. Reklo je da sad vi ja možemo proglasimo secesiju starog grada, ovdje smo na starom gradu, ako se ne varam. Da, da. Da to nije relevantno za međunarodno pravo, jer se međunarodno pravo ne bavi time. Dakle, pitanje da li u skladu ili nije u skladu je potpuno irelevantno, nebitno. Međunarodno pravo se ne bavi time, da li će tamo neki Dejan i tamo neki Miloš da proglase u nekom svom ludilu posle, ne znam, tri čaše rakije, secesiju ili ti nezavisno starog grada. Znači, samo su to rekli. Šta je tu problem? Zato što su naravno taj sud i Međunarodni sud pravde takođe pod uticajem međunarodne politike. Što su oni
jednom piruetom koja je neverovatna, koja je sramna za bilo kog pravnika, rekli da ti ljudi koji su proglasili secesiju, da to nisu zapravo privremene institucije samouprave iz režima rezolucije, znači pravnog režima, nego su to neki nedefinisani ljudi. Nije bitno što su u sali gde su privremene institucije, nije bitno što su to isto i fizički ljudi koji su na tim funkcijama, nije bitno, to je sve nebitno. Oni su rekli u deklaraciji We the People of Kosovo, mi narod Kosovo, to su neki nedefinisani ljudi i to se međunarodnog prava ne tiče što neki anonimusi tamo proglašavaju secesiju. Samo to rečeno. Ali rečeno je nešto što je za nas važno. Da u režimu, a oni nisu van režima pa je to onda u redu, ali u režimu koji je napravljen zbog rezolucije 1244, tako nešto ne bi bilo moguće jer rešenje može biti samo kompromisno, odnosno pregovarano. A ovde toga znači ne može biti jednostrano. Znači tamo piše u tom mišljenju da u režimu je ovako nešto nemoguće, ali ovo je van režima, pa onda u redu. To im je bio rezon. Vi imate dva izuzetna, mislim da je sudija Tomka i Benuna, da su izdvojili svoje mišljenja, da otprilike kažu, mi smo sad rekli da kriminalac nije kriminalac, zato što je sam kriminalac za sebe rekao da on nije kriminal. Da. I mi smo kao sud poslušali kriminalca koji rekao, nemojte mene, ja nisam kriminalac. Znači, nevjerovatno, dva izdvojena mišljenja koja su fenomenalna, sjajna, ali su elementarna logika. Sve su objasnili. Znači, čak i u tom savjetodavnom mišljenju imate potpuno jasan stav koji kaže u režimu rezolucije 1244 jednostrano proglašenje nezavisnosti nije dopustivo. Sve čisto ko suze. Naravno, za pravnike koji su pošteni. Dakle, imamo mi tu i pravnog osnova, ali ono što je meni mnogo važnije, to je jasan politički signal da se Srbija od toga neće nikada odustati, a plašim se, ako ostavim ovog čoveka sa nesređenom glavom, mislim na Aleksandra Vučića. I to sam blag kad kažem nesređena glava, jer kažem, ta njegova izjava u registarskim tablicama, to meni su i pustili, ja njega dugo već ne gledam, ja ga od februara ne gledam mjeseca. Ja prošle godine. Ne, ja ne mogu, zašto znam, mislim, više ništa ne očekujem, ali zaista ništa. Ali su mi pustili, pa su mi napravili neki klip, pa smo to okačili, pa vidim da je kreni promeni uzeo taj naš klip, da je skinuo potpis DSS-a, novog DSS-a. Kad sam vidio što čovjek priča, to ne, da li laže sebe, da li stvarno više pomračenje uma, da li je obunike tog dana, da li toliko vređa inteligenciju svog naroda, toliko čovjek, znači, toliko je već kuva žabu i da je blizu toga da je skuva. I moramo, šta je smisao ovoga? Prvo da to zaista uradimo jedno po drugu. Da koliko toliko izađemo iz tog koloseka. Taj kolosek nas tera u pogibiju kao naciju. Znači nestaćemo. Zato Dučić kaže da su vaši termopilski klanci, kad kaže Hrvatima. Mi smo ih imali, tolike borbe, toliko slavnu istoriju, toliko ambicije nacionalne, da bi tamo neki Vučić jednim potezom, ne uopšte bude potpis, nego tim delanjem njegovim posljednjih 10 godina sve poništio. Neću da dozvolim to. I ne treba niko da dozvoli tako nešto. Se mene zanima na koji način ona, ajde, može da se sprovede ova deklaracija o okupaciji, u smislu šta je potrebno, koji organ naš sprovodi i koje su onda skupštine, koje su posledice, je li ima onda to automatski posledice na pravni poredak Srbije, odnosno na državu Srbije, kako moraju onda neki državni organi da funkcioniš. Evo, daću najplastični primjer za moje medije. Da li onda neko sme u medijima da priča o tome, da kaže nezavisno Kosovo? Ne, ali to ne bi smelo ni danas. Ja, zanimam. Samo pojačavamo zapravo na simboličkom planu nešto što već postoji danas. Niko u medijima, ja ludim od toga. Ja sam čak na sastanku, znate, na vreme Vučić to sa opozicijom pričao, pa bili sastanci u Skupštini. Bili su i ljudi iz Dveri, i Zavetnika, i razne druge stranke. Bio sam jedan put, sam razli, svi pričaju nezavisnost Kosova, nezavisnost Kosova. Ja se rekao, ajde, molim vas, ako mogu da vas zamolim, ja sam uvijek onako i pristojan, čini mi se, i nikad ne ulazim na sastanak, znate, ja sam pametan, ja znam, sad ću ja vam da objasnim. Či vrlo je to fino u rukavicama. Rekao, ajde vas zamolim, ako nije problem, da nikada ne koristimo izraz Kosova, nezavisnost Kosova. I ne priznajemo nezavisnost Kosova. I kao što čujete mene, nikada u javnosti ne pričamo o nezavisnosti Kosova, nego o secesiji Kosova. Jer Dejane, vi kad kažete nikada nećemo priznati nezavisnost Kosova, vi ste psihički već priznali, psihološki, da je ono nezavisno, samo vi nećete da priznate činjenicu da je ono nezavisno. Ne, ono nije nezavisno. To su secesionisti, to je protivpravna radnja i njih ćemo da kaznimo jednog dana. Njih treba sve da pohapsimo. Sve koji su učestvovali u stvaranju secesionističkog Kosova i Metohije. To prosto tako mora ako ste ozbiljna država. Što je radila Španja s onim puč demonom, kako god da se izgovara ono katalonsko prezime. Da. Jurili ga, sve ih pozatvarali, on pobjegu u Brisel, sad na kraju se njega, on je pre par mjeseci, godinu, dve, kad već isporučen, ako se ne vara Španija, i završi u zatvoru. Pa ljudi bre, nema šale s tim. Sa državom nema šala. Oni se šale, Vučić igra, ja se ne šalim i ne treba niko da se šali.
Dakle, tad sam zamolio, izgovarajte i reč koju treba koristiti je secesija Kosova i Metohije. Ne, nećemo priznati nezavisno, nego ne prihvatamo secesiju ili ne priznamo, ali bi tače bilo ne prihvatamo secesiju. Kao da, upravo ste niko ništa, svi po staro. Ja čak mislim da Vučić to radi namerno i mnogi drugi. Znači, naši mediji, dešavalo se, pa Dejane, ja sam imao nedavno u debati, pa mi neko kaže za Radojičić, za onog policajca, secesionističkog, mislim, policajca, nelegalnog, albanskog, da li on je ubio policajca? Preko, čekajte, ste već šta pričate? U sred debate, ne, nijedan, predizborne. Kako, kog policajca? Mi imamo policiju, to su secesionističke snage, oni su nelegalni na Kosovu. Ne ti momci koji su bili, oni su nelegalni. Sve se, a sad će se jedan put Danica Vučenić, bio onaj Stefan Jovanović iz Narodne stranke u emisiji kod nje, kaže, pozdravim sve kad bi neko došao kod nas, neka teroristička grupa i ubila našeg policajca. Sada izjednačava secesiju i secesijsko Kosovo sa državom Srbijom. To je već ušlo za mnoge ljude kao normalnost, kažu kosovski premijer Albin Kurti. Nije nego secesionistički vođa Albin Kurti. Ili bilo koji drugi, Tači, pa sutra će biti neko drugi i tako dalje. Znači, mi smo već, i to što kažete, okupacija, tu proglašenje ne bi trebalo da menje ništa što će simbolički, što će možda naterati da konačno malo pooštrimo i da počnemo da sprovodimo neke mere. Da ljudi odgovaraju koji kažu nezavisno Kosovo. Jer to je takođe, mislim, to glava 28. krivičnog zakonika, to je takođe, imate krivična dela protiv ustavnog uređenja i bezbednosti Republike Srbije. Znači, da se malo prizovemo i naučimo pameti. Šta se kaže, kakvi su, što bi se rekli, elementi govora. I u tom smislu okupacija formalno pravno ne bi promijenila ništa, osim što bi, kažem, simbolički i u političkom smislu samim tim pojačala naš stav i onda bi bilo teže, a onda bi valjda institucije trebalo da počnu da rade svoj posao. Čeda Jovanović je trebalo da bude ispitan hiljadu puta, ne samo ovaj nesretni, kako se zove ovaj što je bio, pa su kažu da su ga tukli, ubiji. A ovaj iz republikanske stranke. Mislim, izvinjam se, ja sad se malo... Republikanske stranke, stade mi mozak i mene. Sandulović. Izvinjam se ovo za ludak, oprostite. Da, ako treba i seći ću. Nema, ne morate sećiti ništa, nema šta, ali mislim... Ja sam uvidio onu gradinu, to je dugo, pred mnogo godina izgradio neku kuću koja je kao Disneyland, mislim, ne liči ni na što nad kičima, ali neko kode, možda i blaga reč kode, on je otišao, Lučeka, beše što je otišao na proslavu neku ili... Da, ono je vezano sa Jašarijem pa na gromu. Teo sam ste... Znači, to je zaista zakažnjavanje, ali pazite, jedan Čedomir Jovanović je svih onih protekle godine, to ide i nama na dušu. I DSS-u, i pa da DSS je već kad su oni proglasili nezavisnost, više nije bio na vlasti do duše, ali znate, te priče, nezavisno su treba budu nezavisni, ozbiljna država takve stvari ne toleriše. To sam teo da vas pitam. A onda vas hapsi. A onda su vas uhapsili za nešto što je zapravo, vi ste branili ustavni poredak, a oni koji narušavaju, njih puštaju da pričaju, a mislim. Mene sad zanima, gde su tu, ajde ovako pravnički sad, granice slobode govora, a gde je ugrožavanje države kad je u pitanju razgovor o Kosovu i Metohiji. Mislim, da li, šta je to dozvoljeno u javnosti da se kaže oko Kosova? Dozvoljeno u javnosti, kažete, mislim da bi trebalo razmisliti s obzirom na situaciju da se promeni ustav, nismo sigurni da je istorijski održivo da se mi borimo za Kosovu i Metohiju. To je sasvim dopustivo. Nije dopušteno reći to je premijer, to je nezavisna država, to... To mi je žiti. E sad... U normalnoj državi to ne bi bilo moguće. Ono što greše, to pokušamo ovim Evropljanima da mi ne komuniciramo baš tako puno. Što god Vučića propaganda servirala i propagirala, osnovno videli ste i sami u Skupštini da tu nije bilo ne znam kakvog kontakta. Ali sam jedan put, dva puta, mada sam to više u javnim obraćanjima zapravo govorio, ljudi, ako branite pravnu državu, ne možete selektivno da je branite. To imamo u deklaraciji. Pravna država ili postoji u celini ili ne postoji. Pravna država i demokratski poredak. I pitanje Kosova i Metohije, pitanje pravna... to sam rekao juče na hodniku Đorđu Pavićeviću. Na hodniku sam ga sreo gore na galeriji. Ne na galeriji sale, nego u onom prvom spratu. Rekao sam mu, ljudi, vi se posle, slobodno vi recite mi, onda mislimo treba promenimo ustav. Ali dok je ustav ovakav, kakav je, sve što se zalaže za nezavisno Kosovo je krivično delo. Znači, vi možete da kažete, mi smatramo da je teško, da treba uvažiti prava Albanaca, da je to sve komplikovano, smo Srbi, ne znam, greše smo radili ovo, da smo radili ono, i zato smatramo da treba ići na promenu ustava. To je legitimno. A da mi pričate kako je Kosovo nezavisna država, kako to nije Srbija, to je već za sud. Ne bih baš rekao da je za batine ubiji, mada. Mislim, ja volim, kako bih vam rekao, volim da sve ide proceduralno čisto. Po zakonu. Tako je, legi artis. Ali svakako jeste za reakciju države. Da.
jer ipak je dostigli smo taj civilizacijski nivo da ne bi trebalo više nastelje biti deo jesmo, država. A nažalost bija i to sam rekao u govoru, odgovornosti svih nas na ome što se sada događa, svakog novinara koji nije novinar nego propagandista, svakog pripadnika bije koji ne šteti državu nego brani režim, svakog pripadnika MUP-a koji to isto radi, svakog građanina koji neće da glasa jer misli ništa ne može se promeni, koji se ne informiše, ljudi svi, najveća odgovornost Aleksandra Vučića naravno i za to će biti kažnjen, ali mi imamo odgovornost što smo dozvolili da nas jedan čovjek ovako oslabi i da nam čast ukalja. I sad vezano još me zanima, a s kim onda treba pregovarati s albanske strane, ako je, na primjer, Albin Kurti taj koji treba odgovarati, jer učestvuje u secesi, postavit će se pitanje i oni su naši građani države, s kim onda, kako, šta mi možemo da ponudimo Albancima, jer po meni to je jako bitno da bismo rešili kosovsko pitanje, šta mi... Nema šta, ustavi tu potpuno predsjedan, to je član 182. 86. Sad će mi reći, u ostalom, dobro, 182. utvrđuje se, dakle, mora zakon o suštinskoj autonomiji se donese, to je naša obaveza po Ustavu, mi ga još nismo doneli. Po Ustavu se donosi zakon o suštinskoj autonomiji za našu južnu pokrajinu, to je ono jedino što možemo im ponudimo, to je ono što mi je bilo nuđeno i 2007. 2008. godine. Ja sam radio u ministarstvu na tim modelima i Hong Kong, i Olandska ostrava, ili Tijalandska ostrava, kako ko kaže, i razne neke druge modele, i da li imaju internet domen ili nemaju, i da li, i koje su te zajedničke ingerencije države, pa ne znam, spoljna politika, ali u spoljnoj politici mogu da imaju neki svoj savjet, pa da koliko toliko utiču, ne baš pretjerano, ali da utiču na spoljnu politiku zemlje. Mislim, radilo se, razrađivalo se zaista ozbiljni modeli, ali nisu tamo adresa Albanci. Znate, to koje ja pričam sa svojim decom, znate, da moji sinovi da ih pustim, da ih ne vaspitam, oni bi igrali Fortnite po ceo dan, jeli čokoladu i nikad ne bi išli ni na sport, ni ništa, znači, u nekom trenutku nije to, ne ide tako, ja im objašnjam, mislim, lepo je to, ali nije baš život. Radite ono što vam se, znači Albanci da se pitaju, oni će veliki Albaniju, neće oni, ne suštinsku autonomiju, će reći mi hoćemo veliku Albaniju i Makedoniju i Preševo i Bujanovac i Prokuplje i Niš i Toplicu celu, znači ne ide to tako, dakle, mi, nama je adresa su velike sile, i zapadne i istočne, i da bi nam ona bila adresa gde možemo efikasno i efektno, da ne kažem efektivno nešto da postignemo, moramo mi da pokažemo odlučnost. Ali ne tu verbalno deklarativnu Vučićevu, treba da ponovim, nema predaje. Čite još jednom, nema predaje. Znači ne to foliranje njegove, pa ne znam, digne 18.000 puta borbenu gotovost i nikom ništa. Digne, spusti, digne, spusti, digne, spusti, digne, spusti. Pa ljudi mu se smeju. Pa ljudi znaju da je folirant. Ljudi, pa svako ko je s druge strane, pa ja mislim da je onaj nesretni Kurti zna da je ovaj čovjek folirant. To ništa, to samo... Znači se kaže, pas koji lajnu ujede. E to. Uješće on mene. Što ja slabim. Na to imate ono izraz. Jak prema slabima, slab prema jakima. To mi je definicija Aleksandra Vučića. On će da si željava nad vama i nada mnom. Vas možda hapsim, mene može malo teže, sam narodni poslanik, ali prvom prilikom ću možda biti jaka stvar. Sad dođe ovde 15 mamaka, nabijed ovih, pa navrha će vas prebio. Mi ćemo se tučimo s njima, će vas prebiti. Mislim, šta da radite? Ja sa slabima su veliki mankupi, ali čim dođe njima neko jače, onda su manji od makovog zrna. Što bi rekli nešlije braća šuneli, onda nema nigde nikoga. Pa ne. Ne, otkad nisam čuo. Pa mislim, ja to još iz vojske, onda šuneli. Ja hoću da vam kažem, to su vam loši ljudi, loša ekipa. Pazite, ali, to sam neka priča iz Novobrodskog bloka, pa kao zna se ko je mankup, ko nije, pa u redu. To nema nikakve posljedice po državu. Ja posljedice po njega, da kažu ovo je niko i ništa, ili ovo je baje. A ovo je sad čovjek, pitanje države. Ja mislim da svaki put podizanje borbene gotovosti nama štetilo. Ne, kad se podigne borbena gotovost, to ne smije bude foliranje. Nije problem da je vi posle spustite ako ste ostvarili ono što ste htjeli. A ne ostvarujete ništa i dižete, spuštate, dižete, samo pokazujete na ozbiljnost, a s druge strane shvataju da ste bednik, foliran, šibicar koji ništa neće uraditi. A kako vojsku uopšte mi imamo? I bezbedonosni sektor uopšte? Pa po opremi mnogo solidniju nego što je bilo. To ne mogu da grešim dušu. Kunevam se, evo to, a sad iz kog razloga on to radi i kako radi. Ja ne mogu da verujem, jedan put sam ga u nekom govoru ranije čuo i iz govora, to je bio neki govor javno prenošen, naravno govor, otprilike između redova sam potpuno jasno pročitao da on to ne bilduje za Kosovo i za odbranu Kosova ili oslobođenje Kosova, nego da se dalje, da bismo mogli da odvraćamo od daljih kretanja separatističkih, dezintegrativnih i tako dalje i tako dalje. Onda je mnogo naivan. Ko što ne razumije Mileta Dodika,
da ne vidi da se danas Republika Srpska najbolje brani na Kosovu i Metohiji. Znači, on je, ako ćemo o odvraćanju da pričamo, mnogo više su vredile barikade na severu Kosova u decembru 22. godine i početkom 23. Mnogo više od bilo kog sistema FK3 da modernizuju kubovima, da se to mislim više ne radi, pancire za trupnu zaštitu, PVO i tako dalje. Znači, barikade su imale mnogo veći odvraćajući karakter i efekt nego bilo šta od tih sistema. Svi ti sistemi su nam potrebni i Bogu hvala što se neko dosjeti da ih kupuje. A hoće i što imamo novca i kupimo. Znači, to sve priznajem. Vidite da evo i sada, nakon svega što mislim o njima, mislim sve najgore. Vojska je kud i kamo opremljenija. Ima jedan drugi problem s njima. Priča su uvođenju vojnog roka godinama unazad, to ne rade. Ne rade. To je prvo trebalo raditi 2012. A prva stvar koja kad bi došla na vlast i kad bi imao moć da utvrdimo u smislu da ima većinu svoju u parlamentu, prva odluka bi bila vraćanje vojnog roka. Jer to su strateški. Već biste već sad imali generacije i generacije rezervista i vojnika i tako dalje. To je prvo. Znači, džaba vama ima oprema, ima više nego ikada i tenkovi. Mislim da on jedan pot rekao sam tenkovska vele sila nije daleko od istine. U regionu, da, u Evropi, posade. Rusi mi govore da je na istočnom frontu, sad se pokazalo u Ukrajini, da tenkovi su ipak zastarali da zbog dronova i artiljerije. Jesu i nisu. Jesu dobro, i nisu. Dobro, bez njih ne može, ali nije ne to možete, više... Ne možete, pogotovo na onom prostoru. Pogotovo na onom prostoru. Jesu, naravno, da su ranjiviji nego ranije. Što zbog... Pazite, Javelin je dobro sredstvo i svako protiv tenkovsko sredstvo je dobro. I helikopteri tamo imaju ručnih dosta dobrih i kamova i jednih i drugih. 52 duše to Rusi prvenstveno koriste. Spražuju su mnogo oni ukrajinske tehnike time. Ali jesu ranjivi pogotovo u tim ravnicama. I zbog dronova, i zbog ovih raznih protivoklopnih sredstava. Ali ne može se bez tenkova. Dobro, ne može to. Ali kažem, to i PVO, i avioni, i Rafale mi očigledno kupujemo od francuske. To je očigledno slučaj. Mi ćemo vratno dobiti te neke Rafale, što je skupa igrača. To znači da se udaljevamo vojno od Rusije i idemo ka NATO. Pa ne je nužno. Sad ću da gledajte. Pošto ste bili samo za gledajte ovo u 6-3 Padobransko, čisto upućeni ste u to. Pa ne, nisam zbog toga upućen. A dobro, i vojnik bio. Ali sam imao i taj VSB, zašto me, što me svi kažete, napadaju za onaj mač i tako dalje. A i pratio sam to i ranije. Nisam imao taj VSB, visoke studije bezbednosti i odbrane, otišao tek tako. Znači, bio sam predsjednik Skupštinskog odbora za odbranu i unutrašnje poslove i to sam bio, jer sam bio i član tog odbora 2012. godine i pratim tu tematiku i pišem o vojnoj neutralnosti i konceptu totalne odbrane i uvijek sam voleo to. Imam neki prijatelji koji su još stručniji od mene, ali ponešto znam o tome. Ne bih rekao kao Vučić da najbolje znam sve oružje, ali ponešto znam i išao sam i na ove sajmove i pratim jednu literaturu, da vas ne zamaram sad sa tim. Nije nužno kupovina Rafala približavanje. Ostalo, mi smo i ovaj novi, sjeća se Jugoslavija je posle Orla htjela da pravi jedan višenamenski lovački, mislim lovački, višenamenski avion zapravo, znači lovački za presretanje i za bombardove, koji je bio manje više budući Rafal francuski. I to su, jesmo radili sa Francuzima, imate vi makete u VTI. A Oro je valjda rađen sa Francuzima. Zajedno. Ne, Oro je sa Rumunima. A Rumunima, šta smo radili sa Francuzima? Radili smo taj, koji nikad nije ugledao svetlo dana, ali sa Dasom je to rađeno i zapravo kad vidite maketu, to je manje više Rafal koji je nastao kasnije. Znači, kao što smo Gazele radili francuski u Mostaru. E, da, to znam da smo nešto radili, Gazele smo radili. Game, mislim, to je sve Gazelica. Gami, nismo avione nego helikopteri. Da, da, da. Znači, ima tu, bilo je tu saradnje ranije, znate, mislim, mi smo imali, ima tu, kažete, 63. Padobranska, mislim, su prvi avioni u brigadi bili Douglasi. I u himni ima sve Douglasi beli, sve novi Douglasi beli, reče himne Padobranske. Znači, Ani Antonov 26, ja sam skako iz toga, a pre toga su bili neki Douglasi američki. Hoću vam kažem, imala Jugoslavija kao nesvrstana zemlja, kao između blokova, dakle, međublokovska zemlja, imala je saradnju sa obe strane. Ove, u tom smislu nije ta kupovina nužno, jedno što je Rafal dosta skup, ali kažu da je dobar avion, ja se ne razumem u avionu, ali da vam kažem da ne bude da sad nešto pričam, a da mislim da ne znam puno, mislim znam po nešto, ali ne znam puno. Ono što će nas mnogo više približiti zapadu, i što ja mislim, i zato ova deklaracija, zato ja koprim i pričam svuda o Kosovo i Metohiji, ljudi, predaja Kosova i Metohije je između ostalog, osim što je gubitak časti, osim što je silazak sa istorijske pozornice, to je zapravo raskidanje s našom slobodarskom tradicijom i to će krajnji ishod će biti između ostalog Srbica, ne Srbija, nego Srbica bez obraza i ponižena na zapadu. Ako damo Kosovo, onda možemo se učiniti u NATO koliko sutra. Više, sve možemo. Možemo da izgubimo ćirilicu, možemo da uzmemo latinicu. Možemo da pređemo na njihov kalendar, gregorijanski.
Ništa više onda nije problem. Možemo kao što su Ukrajinci sad hteli da slave Božić, pa su ga slavili 25. ali nije hteo baš narod ceo da sluša, pa onako bilo malo čupavo. Sve onda može. Gubitak Kosova im je toga. Pazite, ne gubitak, pa vam je to neko oteo, a vi imate kosovsko predeljenje, kosovski zavet, pa ćete se boriti, pa će vam to biti i nekako izvorište i nadahnuće za buduće generacije. Ne, nego gubite ga što ste se zapravo predali. To nije gubitak i gubitak ista stvar, nego predali ste ga, ne želite više se boriti, odustali ste od borbe. To Srbiju definitivno skida sa istorijske pozornice, to je jednog velikog istorijskog naroda, pravi neke Slovake, Slovence, znači bit ćemo Slovenci. I postaćemo jedan potpuno beznačajan deo, šrafić, prilepak zapada. I više nam Bog neće pomoći. Ajde. Niti ćemo zaslužiti pomoć u tom slučaju. Ajde, za kraj ovaj poslednjem segmentu, to će sigurno naše gledalce zanimati, zato što je 19. se približava, tada je Skupština grada Beograda. Ja ono što imao sam pre neki dan gosta Borislava Antonijevića i Zmij glas naroda, on je i gradski odbornik, ko se naravno postao. Lekar bio je u onoj udruženju lekara. Mislim, nebitno to što ja ne znam, dobro, ništa ne znači. On je i bio gradski odbornik u prošlom sazivu, samo je na listi Dveri je bio. On je u onom udruženju lekara i roditelji za nauku i etiku prvo bio. Imao je kritičan stav prema ovim vakcinama. Onda je sad je i gradski i narodni poslanik, gradski odbornik i narodni poslanik u Miji. Ali pitao sam ga za i on je rekao što se nas tiče i on tvrdi da imaju 5 sigurno kontrolu, za 6. nisu sigurni. A, da, za 6. i 7. njih 7 čini mi se ima ili 6. Nebitno. On reče, možda smo permutovali ja. Mislim na Jerkovića. Da, on i u, sve se svodilo da e da upravo ste u stvari. Jerković je njegov žena. E da. U stvari, što se njih tiče, mi samo kao mi, oni sigurno neće glasati ni za koga i bit će neutralni. Znači, tu dolazimo do podpozicije. Ili Novi izbori ili nova stara vlast. Kakve imate? Sa dva odbornika. Sad ću vam reći. Što se nove demokratske stranke Srbije tiče, a verujem da POKS deli taj stav, ali ovo je sad nova demokratska stranka Srbije. Alternativa je izbori ili izbori. Ponavljam, izbori ili izbori. Nije igra reči, a zapravo jeste. Objasni. Vlast je nelegitimna, odnosno rezultati ovih izbora su potpuno nelegitimni. Nigde nije bilo toliko zloupotrebe koliko u Beogradu zbog zloupotreba prava na prebivalište. Svako ko ima naše državljanstvo može glasati za parlamentarne izbore, nije sporno. Kupovali su se glasovi, sve ono što imamo, znamo od ranije, ali to je, ne bi se promenio puno rezultat po ovakvo ili onako prebivalište. Pravo na prebivalište i zloupotreba prava na prebivalište igrala na lokalnim izborima, prvenstveno u Beogradu. I tu se uzela mnogo glasova, ljudi koji ne žive u Beogradu su glasali u Beogradu za gradsku vlast, za SNS. To je ono što je Stamatović, ovaj kažem nesrećni Stamatović, jer on smatrao da to legitimno, nije rekao 2,5 mjeseca pred same izbore. Ma on je tugo, nije znao kako drugačije da kaže, a da... Pa nije mogu gluplje, da izvinjao se, zaista se sad izvinjao. Ali da je kuko kako bi onda objasnio se na sve ovako, je kao eto, ne mogu, tukli su mi pa moram... Pa ne, on je rekao, ja mogu da dođem u situaciju da izgubim Čajetinu, jer SNS može da prebaci građane u Čajetinu i onda izgubim vlast zbog ljudi koji uopšte ne žive u Čajetini, mogu da glasaju, onda dodaje što je inače legitimno. Pa nije ništa legitimno, pritom je nelegalno, pa onda je teško i legitimno. Može biti. Nekad se i desi da se ne poklope legalitet i legitimitet, ali sad stvarno... Može morao da dode da ne bi ispalo zašto daje za N1. Dobro, kao ta izjava je ludačka, ali nema veze. Ali tačna, zato što su tačna, da se to događa. I u tom smislu, kada bi dvoje, znači gospodin Jerković i ta žena, zaboravio sam im, izvinjavam se, glasali za spravljanje minimalne većine 56, to ne bi popravilo to pitanje nelegitimiteta ili ti odsustva legitimiteta, nego bi samo pogoršalo pitanje odsustva legitimiteta. Znači, vi sad na nelegitimni rezultat, a vlasti sa svim tim arifetlucima izgubila većinu u Beogradu, jer SPS i SNS više nemaju većinu u Beogradu, još onda da prebace čovjeka koji kritikovao sve vrijeme u kampanji kritikovao SNS, jer koji je vrlo kritički i opozicijalno nastupio. Da, on je tražio jednu izbornu listu i kao narodni poslanik. I onda on da pređe, pa to onda sad stvarno vam se kako, ne da se rugaju, nego da ne iskoristi neku vulgarniju reč, sve nas. Neće onda biti konstituisanje te većine, onda idemo što se mene tiče u ozbiljne obstrukcije, u ozbiljne proteste, cilj moraju da budu novi izbori u Beogradu. Cilj moraju da budu novi izbori u Beogradu, ja to... Za mene je to prioritet, ne samo zato što to nezasluženo bi napravili vlast, na pravdi Boga, mislim, ukrali bi pobedu. Oni bi ukrali pobedu kad bi to napravili, već mi je cilj da oslabim taj režim svuda, da je to moguće,
pre nego što bude kasno za Kosovo i Metohiju. Ponavljam, ako im ostavimo još pola godine, godinu, dve, neće. Onda sve ide. Meni su Rusi tu čudni. Znate, Rusi imaju tu, njima je bitno da se ne uvode sankcije. Skoro sam jednom ruskom diplomati rekao, pošto dolazi i ruske diplomate kod nas, ne samo da. Strani, kad svako ko traži to je normalno, prijem, najnormalnija stvar, svako ko traži prijem, dođu braći Jugovića, dva ambasadori neće da dolaze, to im je ovdje ispod časti da idu po parlamentarnim strankama. A vi ne idite? Ja ne idem nikad. Nikad. Što? Zato što sam ja... A kad idu drugi vaši kolega? Zato što sam ja domaćin. I, onda, i zato što idu, zato što su razmaze, idu po rezidencijama, neki idu po uputstva, neki idu zato što vole, nekima imponuje, idu na ručkiće, na večerice po rezidencijama, idu na prijeme po ambasadama, idu na razgovore. Ne može mene ambasador da pozove ovdje. Ja sam Srbin u Srbiji, ja sam domaćin. Znači, ako hoćete da razgovarate sa mnom, mi izvučemo zastavicu. Srpska zastava, ruska zastava, srpska zastava, engleska, sve, mislim, Ujedinjeno Kraljevstvo. Znači, s punim poštovanjem dočekamo. S punim poštovanjem. Ali moraš da dođeš u moju kuću. I ne to zato što ja sad sam nešto, nemam ja taj, tu vrstu sujete, pa kao da nekom ne idem na noge, nego ovdje prosto nije red. Ti si ambasador strane zemlje u mojoj zemlji. Makar ja im bio na 1%, 1%, a ne 5, 6 ili 10, sve jedno. Ja sam domaćin, predsjednik sam nekakve stranke, koja pride ove, ima preko 30 godina, mora dođi. Baš sam mi pitao tog ruskog diplomatu, ako pozdravite ambasadora, on isto pita, pozdravlja, sve to super. Rekao im, naravno, vrata su mu uvijek otvorena, dođe ovdje, osim ako, pa kao ne idu, pa rekao to, zašto smo se razmazili. Naša politička elita je razmazila ambasadore strane, pa njemu je posao da ide. Da ide i da upoznaje. Znači, ne da idem tamo. Dobro, bilo kako bilo, sam pričao s njim pa sam rekao to. Znači, to je sala koja se prisluškuje kod nas u stranci, mi to znamo i nije to nikakva tajna. Baš mislim da i kolegi izbije, kažem kolegi zato što smo ih pominjali malo pre i zato što su s vama razgovarali kad ste bili u pritvoru. Kolegi je bilo po znacima navada, naravno. Ali, pošto poznajemo neke iste ljude, pa je bilo ja ih samo službeno da neko jasni. Ja isto pa. Ja s njima ni kapu ne ovako, iako se nudilo da pijemo privatnu kapu. Ali čini se da kažem da smo pod merama, mi svakako. Ne, kad mi će službeno, kad me uhapci prevedu. Ne, sve mi je bilo jasno, nemam nija nikakav, nija ništa više. Ali da se vratimo na ovo, osim što sam saznao, kako da se sve čuje. U toj sali, to je sala predsjedništva i to je sala gde mi primamo sve diplomate koji hoće doći. Tako su ostalo mi znali, znaju oni šta se, mislim, znaju šta se priča, onda se sve okažem sad da nešto skrivam, da idem levo desno, to me stvarno mrzi. Idem po parkovima da šetam to. A pritom nemamo šta da krivimo, radimo sve čisto jasno. I onda pitam, i to, u stvari nisam ga pitao, pošto ja nemam običaj kritikujem srpsku vlast, ja čak ne kritikujem nikad ni Vučića, mrsko mi. Ne. Pred strancima ne kritikujem. Dobro, to je sad. Ne mogu. I onda sam mu rekao, na koji zamislite... Da ne pričaš šta je o mene pitao, to sam mislim privatno zvanično, ali nije za širu javnost. Rekao, samo zamislite mogućnost da Zapad, recimo, ne pritiska nekakvu srpsku vlast, bilo koja da je, rekao, ne pričam sad ovoj, bilo kojoj, načelno vam pričam. Rekao, imajte u glavi mogućnost da Zapad, i kažemo neku banalnu stvar, dakle, šta sam rekao, imajte u glavi mogućnost, molim vas, da Zapad možda ovdje ne pritiska nekakvu srpsku vlast ili ne bi pritiskao nekakvu srpsku vlast za sankcije Rusiji, za uvođenje sankcije Rusije, jer je to za njih u suštini sporedno, srpske sankcije ništa ne bi promenile, dok ta vlast isporučuje ono što je njima važno, Kosovo i Metohija, sutra Republika Srpska. Dakle, kada bi imali vlast koja bi ovdje sprovodila njihovu spoljnu politiku i ciljeve njihove spoljne politike, a to se rasturi Srbija u suštini, oni bi, verujem, i tekako bili ležerni i ne bi pritiskali tu istu vlast da uvede sankcije Rusi, jer bi to ugrozilo njen položaj u samoj Srbiji, jer je to vidljivo. Ne možete sakrati sankcije Rusi. Možete je sakrivati da sporazum nije potpisan francusko-nemački. Možete da lažete da to zapravo nećete primjenjivati. Možete, to sve možete da folirate kad imate ovakve televizije. A sankcije si ili usvojio ili nisi. Ne može to na pola. Čak i sankcije koje su ograničene na, ne znam, zvaniče Kirnera. To ne može se sakriti. To ne može se folirati. Pa mi jesmo, ali zapravo nismo. Jesi ili nisi. I sad, jer ako imate samo to u vidu, a onda sam mu dodao, a znajte još nešto, Srbija koja prizna secesiju Kosova i Metohije, ili ti Srbija koja se odrekne Kosova i Metohije, je Srbija koja će uvesti sankcije Rusiji i ući u NATO, to je Srbija koja više nije Srbija. Znači, ako imate ideju da je važno su ne uvedu sankcije Rusije, a Kosovo kako Srbija odluči, grešite, pogrešna mi ideja. Srbija koja ne brani Kosovo i Metohije, Srbija koju briga za sve, apsolutno za sve, a kamoli za Rusiju. Molim vas samo to, jer nemojte da i stalo sam, s njima stalo morate vezujete Kosovo i sankcije. Jer oni čini mi se imaju to, bitno je da nama Srbija ne uvede sankcije, a Kosovo kako sama odluči. Pa ljudi,
ako mi pustimo Kosovo i Metohiju niz vodu, mi ćemo biti deo Zapada. E, to je. Potpuno progutani, potpuno zaokruženi, kaže, možemo prođemo na latinicu odmah, ali onda, a kada to se neće, mislim, borit ćemo se s to ne desi. Nego da se samo vratim za Beograd, to mi je bitno. Vučić je pokazano. I zato hoću da ih oslabim, i zato nema vlasti, moramo da idemo na nove izbore. E sad, Vučić je pokazao da ne da mjesto zajednicu tamo gdje će da vam da Beograd. O, ne da ništa. Kako onda rešiti tu zagonetku i na koji način će... Onako kako ste vi radili, pa ste imali zvanične susrete sa, opet po znacima navoda, kolegama iz BIA. Tako ćemo, nadam se, i mi. Proteste. Pa neću sve da otkrijem, ali sad ću vam ja reći. Samo, ne, pa ne. Dobro, okej, okay, nego... Ali nema ni neke tajne. Znači, što se mene tiče, vlast ne može da se napravi u Beogradu. Bilo kakva vlast koja se napravi u Beogradu će biti nelegitimna. Naš zadatak kao opozicije, sad pričamo o patriotskoj opoziciji, dakle demokratskoj, novoj demokratskoj stranci Srbije i POKS-u. A nadam se i želim da verujem da ova proevropska opozicija ima i stoji na istom stanovištu. Znači, konstituisati se vlast neće. Neće se konstituisati vlast u Beogradu, ne može. Ako budu imali tu sumanutu ideju, Dejane, ponavljam, ako budu imali sumanutu ideju da je konstituišu sa dva prebega sa liste gospodina Nestorovića, to ne sme da se dozvoli. Kako se ne dozvoljava? Pa ja mislim da u nekom trenutku morate neke stvari fizički, ne tuče, ne, to niko ne želi, ali opstrukcije koje su takve da prosto parališu rad neke institucije. Da li građani treba da pomognu tome? Ja lično mislim da da, ali sešćemo, razgovarat ćemo. Da li su to protesti? Ja mislim da da, ali sešćemo, razgovarat ćemo. Da li jedan Proglas, šta god ko misli o Proglasu, od naših gledalaca, vaših gledalaca i bilo koga, ono što su oni stavili u taj Proglas, šta god ko misli o gospodinu Kostiću, a ja politički ne mislim, ne slažemo ni o čemu, mislim da čak i ne mislimo puno dobro u političkom smislu jedan od drugome, znate, Kostić je predsjednik SANU-a. Dragan Bilogrović imam kudi kamo bolje mišljenje političko, jer ga, sad sam ga već nešto malo upoznao i razmišlja o svojoj zemlji. Razmišlja, ne slažemo se o svemu, ali promišlja sudbinu, iskreno je promišlja, što je već je prvo slovo patriotizma i više od toga kad neko prosto boli ga sudbina svoje zemlje i razmišlja šta, pa sad ti razmišljam možda dođe drugačijih zaključaka od mene, ali i to je velika stvar, to se i vidi u njegovim filmovima, šta god ko priča, ima tu crtu jednu patriotsku koja je nesporna, ali sad nebitno je to, ja mislim da bi bilo dobro da i oni izađu sa istim stavom koji je moj, a verujem i ostatka opozicije, ne može posle svega ovoga biti legitimne vlasti u Beogradu. Pošto ne može, onda je ne smije ni biti, na nama je da učinimo da je ne bude i da idemo na nove izbore. Možemo izbori bez biračkih spiskova? Ne možemo, onda se vrlo konkretno i to sam onim da te papirima koje sam ja slao ostatku opozicije ili kolegama iz opozicije, kako god ih nazovete, stoji i šta bi trebalo, pod kojim uslovima se može izaći na nove izbore i šta bi trebalo raditi ako se ti uslovi ne ispune. I reći ću vam i to. Ako nema uslova za izbora, za izbor, onda neće biti ni izbor. A onda idemo u ozbiljnu političku krizu. I potpuno ću vam, evo, nema veze. Ovo će se gledati javno. Mislim, gledat će se pa je samim tim javno. Vučiću ne trebaju nikakve političke tenzije. Apsolutno nikakve. On čovjek sprovodi izdaju, protivustavnu antidržavnu politiku vodi i on hoće da to prođe uz minimalnu štetu i po njega i uopšte po društvu u smislu da bude što stabilnije da sve to prođe. Čini istorijski presedan ovo što on radi. Prosto ja, meni ne pomljivo da uopšte može se roditi takav čovjek sa takvom namerom u glavi, ali to je sad već za neku drugu priču. I to će biti sudbonosno za nas ako ovako pokleknemo. Znači njemu treba kakav takav mir, da se žaba skuva do kraja. A mi smo suštinski u ozbiljnoj političkoj krizi. I zbog korupcije, i zbog lopovluka na izborima, iznad svega Kosova i Metohije i protivustavne politike. I moj cilj kao opozicionara da to što je dubinska, ozbiljna, istorijska, pa i moralna kriza, a nada se politička krupna kriza, da ona dobije transkripciju i u svakodnevnom političkom delovanju. Dakle, ne možemo se praviti da je sve normalno, a čovjek nestaje, država Srbija nestaje sa Kosova i Metohije. I to je moja bila, ne primjedba, ali na ovu emisiju koja je bila na RTS-u pre dva dana, Zoran Stanović sve vrijeme hoće se ponašati kao da se ništa ne događa. Kom bi finu emisiju bez tenzija? Pa ne može da ne bude tenzija. I ne sme da ne bude tenzija. U mojoj stranci to razume, ali bilo su odlični komentari, bilo je 1-2 komentara, znači 1-2% komentara, pa ko trebalo biti fin? Pa kako da budem fin? Prvo, ne treba biti fin. Ne treba biti fin kad vam neko izdaje zemlju, onda ste budala ako ste fin.
ako mu ne kažete da je izrod izdajnički, da su poturice, da či morate u nekom trenutku da ljudi, inače ćemo propasti svi, sad se to događa. Sada se to događa. Ili ćemo sprečiti, ili ne vredimo, pa da ne kažem sa šta, pa ću biti vulgaran. Ne vredimo ništa kao generacija ako ovo ne sprečimo. I u tom smislu, ono što je kriza ozbiljna, mora da se preli u svakodnevno ponašanje. Zato mi apsolutno nije žao što je konstitutivna sednica izgledala kako izgledala. Naprotiv, odgovornost za takvu sednicu, odgovornost apsolutno leži na vlasti. I moram da kažem još nešto. Malo su izgubili samopoznanje. Vidi se to po skupštini, vidi ste to i vi. To ste i vi možda primetili. Nikad ih nisam vidio slabije. Malo su, to pazite, svaka borba je borba volje. Svaka borba od onog, od fudbala, tenisa, sporta, do kad učite za ispit, sve je borba volje. Pa do rata, sve je borba volje. Koliko vam je volja snažna, jaka, koliko ste odlučni, to nije pitanje mišića, to je pitanje volje. Uvek bilo pitanje volje. Nešto mi se čini da su oslabili, da ne grešimo dušu, ajde oni njih za njih, mi da ojačamo. Znači, treba pokazati odlučnost. I ne treba se plašiti da nastupite sa moralno superiornijeg stava, jer naš moralni stav jeste superiorniji od njihovog, jer ono je tamo, zaista. Ja sam rekao poturice na javnom servisu, pa ću ponoviti ovo. Aleksandar Vučić, jedna od tih odvrtnih stvari koje uradio, je da raširio je psihologiju poturice u srpskom narodu. I afirmiše tu psihologiju. Nema veze za nacionalnu sramotu i stid i beščašće i poniženje, bitno da imamo nacionalni stadion. E to vam je to. Kakve veze, šta će nam Gračanica i Pećka Patrijaršija, imat ćemo deonicu autoputa i veću platu. Samo o tome priča. Poturice su to radili, to sebi olakšao život u vreme Turskog carstva. Vera za veća. Pa to su mogli naši preci ranije, bili bismo svi Turci, jedino što bismo bili Srbi više, nesto bi kao naroda bi bio puni stomak, barem za te generacije. Pa neko nije. I svi mi koji smo danas živi Srbi smo potomci tih ljudi koji nisu prihvatili da se poturče. Malo li? I sad imamo Aleksandra Vučića koji, kako Kosovo, koga briga za to, sutra će to Republika Srpska, kakve veze ima, fondovi, grantovi, autoput, nacionalni stadion. I sad vas pitam za taj stadion u Leskovcu ili Loznici, čemu će da sluši? Ja inače volim fudbal i volim da bude lep stadion, ali potpuno je sve naopako, potpuno je privid, čemu nacionalni stadion? Kad je već tako, ponovo izgradite, hoće Zvezdaši Marakanu da ruši, da gradi nov stadion, izgradi nov stadion. I onda, ili ti stadion Partizana danas, ko će da se rekonstruiš? Daj tu dovoljno, šta će nama tri stadiona velika? Besmislica. Čast za besmislicu. Slažem se, a ovo oko njih, baš sam sa kolegom u skupštini, jednim novinarom, primetili da izbjegavaju, da pogledaju čak i nama novinarima u oči, kao baš smo tu skreću sa pogledom, što govori o nekom strahu ili stidu. Stid, nisam siguran više da većina njih uopšte ima taj osjećaj stida i srama. Ne znam, ali stvarno smo slučajno primetili. Čast izuzecima, sad ulaze u, pazite, kada je Kosovo pitanje, sad ulaze u fazu kao za ruske sankcije. Znači, sad ulaze u fazu da neke stvari ne možete da sakrijete. Ne možete da sakrijete, su KM tablice nestale. Ne možete da sakrijete da RKS tablice sada se obraćaju centralnom Srbijom bez problema. Još ovaj luda kaže, super, to je trebalo ranije da uradimo. Ne možete da sakrijete činjenicu da dinar više neće biti u upotrebi. Možete da sakrijete činjenicu da tamo skidaju zastave, bilbordi, o čemu smo malo pre rekli koju reč. To sada više ne može da se krije. Nema sada više tog foliranja 5-0 za nas. Nema više tog analitičara na Pinku. Mislim, pričat će oni svašta i na Pinku i na Happy-u. Ali nema više ko. Pazite, ovo je čaša pa je čaša. Sad može da dođe neki Petar Petrović iz Magdala, ovo je, znate, staklo koje je rađeno. Nema veze, čaša je čaša, Srbin. Izdali ste pa ste izdali. I morate da platite za to. A mi moramo da sprečimo dalje izdaju. Samo koalicija Nada i dalje postoji po saradnje sa POKS-om i dalje u skupštini. Zajednički klub. Jedan, malo smo promenili redosled imena. Ranije bila Nada, Novi DSS, POKS. Sad smo odlučili da stavimo imena stranaka u prvi red. Dakle, zvaće se poslanički klub Novi DSS crtica POKS po zagradi Nada. Jer je na koaliciji jaka koliko su njeni sastavni delovi jaki. Dakle, moramo da afirmišemo dodatno imena naših stranaka. Mi mislim da to radimo jako dobro. POKS će raditi to, verujem, u narednom periodu i cepamo dalje. A možete otkriti kako je to tajna, neke stranke se raspadaju, a vi koalicije uspevate, evo već drugi izborni ciklus, da držite zajedno, a da nije bila ni jedna afera između vas, neka svađa. Pa nije, gledajte, nije, prvo negujete neku vrstu bratskog odnosa, ma da smo mi tu široke ruke, Novi DSS ne pravi mnogo problema oko mandata i tako dalje, s tim što koalicija će trajati koliko strane budu uravnotežene
ili ako ne budu uravnotežene, koliko svako bude svestan svoje pozicije. Do sad smo to nekako peglili. Nije nikad bilo problema, uvek to i kad nešto iskrsne, svako nekam voli da se pokaže jačim nego što jeste i mi, i naši ljudi, i njihovi ljudi, znat pogotovo po lokalu, to sve u rok službe. Ali sve se tu je krešavalo u pola sata, Voja Mihilović, ja uz rakicu jedno, sve smo to te minimalne neke trzavice koje moraju da postoje, mislim. Pa dobro, ja sam rekao u jednoj stranci postoji pa se raspadne stranka, a koalicije... Ali i to ću tek pričati sa Vojom Mihilovićem, meni isto cilj da POKS bude jači. Kao što njima treba da će da DSS bude, novi DSS bude još jači, nije dobro kad se napravi neka velika neravnoteža između sastavnih delova jedne koalicije, kažem, osim da se onda to ne dobije svoju transkripciju i ne znam broju mandata nekim budućim izborima i tako dalje, ali nije to nikom cilj. Tako da razmišljamo zajedno, nemamo problem da kažemo jednim drugima da nam nešto smeta, ako nešto smeta i do sad je trajalo, ja verujem da će trajati u buduće, ali o tom potom, vidjet ćemo. Mislim, imamo vrlo više nego korektan odnos i trudit ćemo se i mi i oni da takav odnos i ostane u budućnosti. Ne, ja bih volio da i se drugi ugledaju na vas, da uprkos razlikama nađu zajedničke interese, jer evo, celo emisiju smo o tome pričali, što kaže profesor Čorac, nije više do glave, nego preko glave ljudima. Ja nikad nisam čuo dugo, kako je? Ljudi, a jako loše, evo, baš je bila tribina sa gospodinom Milošem Kovićem i profesorom Slobodanom Samardžićem i tada je on rekao, Srbima na Kosovu je već mnogo, mnogo preko glave. Gotovo. To je i zbog takvih stvari, stvarno... Pušteni iz vodu, ljudi. Trebamo da nađemo taj zajednički interes i stvarno je lepo čuti da neko sarađuje s nekim i da to traje uprkos problemima. Ali Dejane, ako mogu još nešto, ima jedan odijum prema novom DSS-u, ali i prema starom, sad kad pomenuste te ljude, baš te ljude koje ste pomenuli, Mimo Ćorca, profesora. Bilo je mnogo napada, bilo je mnogo otklona i ovoj kampanji. I priče o desnoj koaliciji, desnom bloku, jednom zašto nije, kako nije. Pa prvi refleks bio da se krene za narativom, da ne volim tu reč, ali za objašnjenjem koje je dato iz tog drugog dela desnice koji nije prešao cenzus na kraju, da je, ne znam, Miloš Jovanović kriv, da je Miloš, što je bilo potpuno neistinito i ne može biti dalje od istine. Ako neko istinski želeo tu koaliciju, to smo bili i mi. A onda kažem, to sam pre neki dan razmišljao, mnogo ljudi, pa i ti neki pomenuti koji su gravitirali oko DSS-a, neki bili u DSS-u, neki bili istaknuti funkcioneri, svi su nekako, ti bivši DSS-ovci, nekako da, neću kažem da priznaju grešku, ne radi se o tome, ali tad kad su izlazili ili kad su imali neku ljutnju, pa Đorđe Vukadinović, koji i dalje ima skoro neko, ne toliko korektan tekst prema nama, jer prosto nije bio tačan, kad izjednačava, ne znam, odgovornosti, ne znam, Stefana Stamenkovskog i mene za, ne znam, nepostojanje koalicije, što ne može se porediti uopšte. Ja sam bio za to, oni nisu hteli i tačka. Ne, samo skratio sam učenje. Pa jeste, ali Milošković je prvo malo drugačiju verziju dao, malo je to, pa onda, mislim, nebitno. Hoću vam kažem... Ali potvrdio da je Stefan taj koji... Jeste, i samo Stefan. To što sam ja samo rekao, ajde, otprilike da ne sedimo celu noć, pošto znamo da nema dogovora, ajde, završamo priču, imamo spavamo, čeka nas kampanja, to je drugo pitanje. A hoću da vam kažem, kad se priča o desnici, možete vi meni da ne volite, kad ne vi, nego bilo koliko nas gleda, smatrate ovakav sam, onakav sam, sve to u redu. Ljudi, nikad stavove nismo promenili. Nikada. Nikad ništa nismo slagali. Potpuno jasna politička opredeljenja. Rastemo. Temeljno radimo. Imamo i neke biografije uz dužno poštovanje prema svima na desnici, ali ja ne mislim da je moja biografija baš najgore. Neke fakultete završio, neke škole završio, neke jezike govorim, doktor nauka, radim na fakultetu, ne živim od politike, služio je tu neku vojsku. Mislim, kako bih vam rekao, nije Bog zna šta, ali kad se poredi s drugima, kako, čini mi se da je kudi kam ozbiljnije. I nikada mi nismo na tome sad nešto plivali, ali često se i nije to toliko odijum prema meni, nego baš i prema stranci. I Đorđe Vukadinović imao problem 2008. i naljutio se i pisao ono u Vremenu. Kod mnogih tih ljudi, umjesto da, ne tražim ja niču podršku, ali umjesto da se saberu oko nečega što je prirodni stožer, a to smo mi po zbiljnosti, po kvalitetu i po odlučnosti i po svemu, stalo nešto sa strane, pa podbadanja, pa ovako, pa onako, što ja nemam problem, ja uvijek kažem, vreme sve pokaže. I uvijek sam bio spokojan i miran. I pritom, pošto ne živim od politike, imam ambicije za zemlju, nemam ličnih ambicija, imam velikih ambicija za zemlju,
kad kažem nemam ličnih ambicija, pričali smo o tom, spreman sam budem i predsjednik, ali nemam sad neku nezdravu ambiciju, da ne budem nikad ništa, Bože moj, dao sam šta sam mogao da dam. Znači, u celoj toj priči, kažem, postoji taj blagi odijum prema DSS-u i kažem, novom DSS-u također, i umjesto da se neguje taj stožer, pošto jeste stožer de facto, inače to nikad nisam, skoro me posle izbora me pitala jedna novinarka iz Danasa, koja ste vi sad novi stožer, rekao, uopšte ne razmišljam na taj način. Ja imam ideje koju imam, promovišem, pa šta bude, bude. Ali suštinski jesam, pa mi je naš momak iz Pečera, Gale, koji je jako fin momak, kaže, ali trebalo je možda, kažeš, ipak da smo mi, jer jesmo mi. I mi jesmo. A onda imate celu tu plejadu na desnici, ponekad ljudi, imate mnogo i sujete kod ljudi, moram da vam kažem i to, da je, a u ostalom znate vi to i bolje nego ja. Ljudi neki zamišljaju da su očevi nacije, neki zamišljaju ovo, mislim, to je čudno. I mnogo je teško ponekad skupiti, a sarađuju sa raznim ljudima i sarađivaju su na desnici sa raznim ljudima koji su ih otvoreno lagali, koji je ovako, koji je onako. Evo sad, pomenu ste Miloša Kovića. On je bio na promociji liste i žene, mlade žene, i nju lično pohvalio, koja će vrlo verovatno završiti u vlasti sa Srpskom naprednom strankom. Koja je već na lokalu u vlasti sa Srpskom naprednom strankom. Što je meni bilo jasno od avgusta, što sam ja zbog svoje korektnosti i normalnosti nikad nisam isticao u javnosti. Nikada. Jer mislim da nije u redu, niti mi treba rad sa njima, niti njima sa nama. Odlučili ste, gurajte vašu priču, mi ćemo svoju. Biće kako će biti, ja nemam problem da ne pređem cenzus. Ni iz džepa, ni u džep. Bilo bi mi žao jer mnogo truda i vere, iskrene borbe u tome, ali u krajnjem slučaju građani odlučuju. Pa ako narod zaglupeo toliko, i to je sve prema zasluzi. Kad sam rekao, pomoz Bog, pa kako radili, tako nam Bog pomoga. Pa nemojte, ako smo svi potpuno pošandrceli, jeli bunike, više niko nemoj da prepozna ništa kod drugoga, i svi smo na realitiju i svi svaku glupost i ono za mač, što malo pre smo pričali, kad smo pričali o svemu ovome, ovaj pre nego što je krenulo snimanje, kad niko neće da sastavi 2 plus 2, da se sabere, da razmisli, pa onda i ne zaslužimo možda bolje. Ako smo svi skloni korupciji, pa i ne zaslužimo bolje. Znate, Vučić nije toliko jako koliko smo mi svi oslabili. Ima i toga. Korumpirao je sve, pa dobro, što ste dozvolili da vas korumpira? Ja i danas ne mogu da shvatim, ne mislim na Vrzić i na Filipa Rodića su korumpirani, ili ne mogu da shvatim da ne vide takvi ljudi koji su kvalitetni ljudi intelektualno šta ovaj čovjek radi. Znate i Filipa Rodića, znate i Nikolu Vrzića. I sad da ne nabrajam dalje, kažem u svemu tome, ljude koje ste pomenuli, mislim da su kad saberete sve njihove aktivnosti i sve što su radili na desnici, da u suštini su rezultati obrnuto srazmjerni njihovom trudu. Da ne kažem da su naneli štetu, neću ići toliko daleko, bez obzira šta možda i mislio intimno, ali da su rezultati obrnuto srazmjeri njihovom trudu i da tu ima, ponavljam, puno sujete, puno odsustva talenta za praktičnu politiku. I meni je vjerovatno, recimo, to kad je bila ta priča o desnom bloku, ja sam rekao Miloš Koviću, čoveč, oni neće da ruši Vučić. A šta sa Đilasom da ga rušim? Rekao, pa što nije poenta Đilas ili ne Đilas, niko ti ne priča o Đilasu. To je to ono što sam rekao vam Draganu Stojanoviću, kada gori kuća, ne biraš od ko su vatrogasci. Ko nosi kofu sa vodom. Znači, cepaš, da nosi dejstvuješ. Kofu. Ja sećam, pričate 63. Dobro, ja sam malo po karakteru takav i završamo, znam da sam malo duže, izvinjam se. Nema problema. Znači, će neke ovaj ga pušta zbog reklame. Drugi, treći vod, ja sam bio drugi vod, mislim, treći vod napravi neku zasedu. Mi imamo nevarce, znači idemo patrola kroz neku šumu, tamo nešto oko Niša. I što nešto bio čelni izvidjač, očigledno nisam bio dobar, nisam ih... Pazite, kad se dobro maskira zaseda, osim da imate neku ozbiljnu tehniku, viziju, termoviziju, da imate nešto tu u smislu tehničke podrške, pa da možete, ne možete, u normalnim klasičnim okolnostima, s klasičnim oruđem, dobro postavljena zaseda, ginete pa ginete, to je, mislim ginete. Uletit ćete u nju, pa sad kako se izborite. I ulete smo mi u neku, mada su suviše rano krenuli da pucaju, trebalo da nas postavljaju da malo dublje uđemo, tu se malo pogrešili. I sad ja, moram prije, nisam zbunjali sad ono, kao, šta radi? I starešina, inače starešina je bio Vukšić Milan, to onaj čuveni, što ga je Vučić ludak nazvao Barabom, da to nije oficer nego Barab. Yes. On je kasnije prešao 72. specijalno, ovaj sjajan momak. Milan. I zbog toga posle karijere nije ni napredovao, sjajan momak. A sećam te rečenice, onako iz prve, lezi dejstvuj, znači nema što da se razmišlja, kad se puca na tebe zaklon i gađaš. Cicu leže. Nema, dejstvuješ pa nema. Da. Nema sad kao da ti razmišljaš, čekaj, stani, šta ovako, onako. Znači, jasno ko dan. I to mi je ostalo, mislim, nije to sad nikakva filozofija, ali često i u životu imate ljude koji neke stvari se događaju, oni isto nešto premišljaju i uopšte ne kapiraju da se to sada događa.
I da to sad mora da se spreči. Pa i sad me sad gađa, sad počne da nas gađa, da puca na nas. Zaleži i gađa i sve, baca i bo, sve što imaš sa taktički, šta si, kako si opravljen, šta si naučio, kakve radnje, sad nije bitno, ali dejstvuješ, čoveče. Nema tu smucija, čekaj, analiza, promišljenje. Čovjek izdaje pa izdaje, mora da se skine što pre. Sada meni baš volim Đilasa, Miki Aleksića, ne znam, Riku Tepić, lucam bez njih. I oni mene, i oni su tek ludi bez mene. Evo, baš me obožavaju, svaki dan mi pišu ljubavno. Evo, ljudi, pa naravno da nije tako. Ni oni sa mnom, ni ja sa njim. Pa to se uopšte nije poenta. Poenta je da se spreči ovako se može sprečiti. Neće poslije biti lako ni sa njima, da se razumemo. Naravno. I oni imaju plan, verovatno, da mene iskoriste. Ja imam plan da ih iskoristim, nego da svoje političke ideje program, jer su one jesu većinski. S njima je zapad, s nama je narod. Jedno što narod sad još uvijek hipnotisan Vučićem zbog Pinka, Hepija i ludila i tako dalje. Znači, ali, kažem, ta desnica bi morala mnogo bolje, uopšte se ja ne kandidujem za stožera, nikad to nisam imao. I ponavljam, vreme uvek pokaže svoje. I sve dođe na svoje. Vreme sudi, to je definicija kvaliteta. To je skoro pa definicija kvaliteta. I nikad nisam, zavetnici su nas prvi napali. To sam ja rekao Stefan. Ja, pa nismo mi, rekao Stefan. Imali smo dogovor kad smo vidjeli da nema slaganja i da ne možemo da idemo zajedno u izbornu kampanju. Jer sam to da budemo potpuno odlučno opozicioni i da kažemo da menjamo ovu vlast po svaku cenu. Na Republici ne možemo s ovima, znači to može tehnički par mjeseci, u Beogradu svakako. Moramo ih čistimo, da ih, moramo i novac da im sasečemo. Moramo sve ono što čini da njihova mašinerija... Dobro. To nisu hteli, a nisu hteli su imali dogovor. Sad to nije bitno. Nisu mi rekli da imamo dogovor, bilo potpuno jasno. Ja to nisam mogao javno pričati. I sad mi se dogovorimo, ne idemo zajedno, ajde se ne napadamo. Dok, nećemo se napadati. Ne prođe dva dana, zovu sa Nova S portala, Nova RS. Iz OFA bi hteli informaciju šta se desilo, zašto ne idemo, ko je kriv. Ja kažem, mi imamo dogovor, nećemo. Nemojte dajati nikakav komentar. I mi ne damo nikakav komentar. Izađe posle dva dana od tog poziva tekst na Nova RS, Miloš Jovanović, krivac, ovakav, onak. Ja sad po onome što je napisano u tekstu tačno znam od koje osobe je došlo. Zato što mi ta osoba u razgovorima privatnim rekla, ali da, ali ti ćeš ovo, ti ne, pa ti onda ćemo. Potpuno jasno. Prepoznate potpis. Da, znate. I onda bi moji trebalo mi rekao, ne, dali smo reč, reč se poštuje u politici. I rekao, polako, sve dođe uvijek na svoje. Ako ne dođe, znači da bi ljudi u Srbiji više i mediji da sve otišlo u auto i nema veze. Onda se i nema potrebe da trošimo energiju na narod koji je odustao od sebe. I na kraju sve i došlo na svoje. Mi smo dali odgovor, pa onda to se zalufalo, pa morali smo da damo odgovor. Prosto, hoću vam kažem, u tom smislu se ne brine. Znači, zašto vam ovo govorim? Novi DSS, i sad ću to reći, sad i nikad više, jeste stožer i ako hoćete da nešto menjate sa desnog krila, ako mogu tako da se izrazim, onda je Nova demokratska stranka Srbije adresa za to. Živi bili, pa videli. Neću više ništa reći, a volio bih da je bilo više razuma na desnici, da je bilo manje sueta i da je bilo manje otklona. Ja razumijem i ljude koji su nekad bili bliski DSS-u ili članovi DSS-a. Nije ni lako reći pogrešio sam. Nije ni lako reći pa dobro i vratiti se. Znate, često to sam ja vidio i kod Siniše Kovačevića i kod Sande na neki način i naravno kod Đorđa Vukadinovića taj neki... Ponekad, kažem, nije to toliko ni prema meni koliko je... Čini mi se da je DSS umro da bi mnogim od njih bilo lakše. Pritom ne bi Srbi bilo lakše uopšte, ni znam. Desnici. Ali njima lično i sujetama i nekim njihovim planovima, svim tim ljudima bi nekako kao, eto, slobodilo se mesto, sad ćemo mi da ga popunimo. I Narodna stranka imala tu ideju, i mnogi drugi. Znam kome bi bilo najlakše da ste nestali. Ma ja znam nekoliko njih. Ne, ali znam koje dve. Prvo bi bilo Vučića, a drugo strancima. U ovom strancima s preziru. Zato Vučević strancima, zato što ste deo inteligencije koje nisu mogli da kupe, a nažalost jedan deo su kupili. Ima još nešto. A Vučević što vas ne može kontrolisati. Ima još nešto, to potpuno ste u pravu, ima još nešto i nemojte to, Amerikanci su velike sile, paljenje ambasade 2008. godine. Da, znam, to je to. I to nije nešto što se oprašta. Znam, to se pamti. To se pamti, sad prošlo je vremena, ovo je nova generacija. Oni nisu dolazili dugo kod nas u prostoriji, nisu ni javljali, niko. Rusi su nam došli bili tada na početku i to u prilično onako visokom jednom sastavu. Izraelska ambasadorka je dolazila, zmaj žena. Onda se vratila sa njihovim visokim studijama bezbednosti i odbrane, Israeli College of Defense. Dovela ljude baš kod mene, ne znam zašto. Ali mislim da je nešto
Mislim, kliknula, mislim da je videla da smo ozbiljni i kako i razgovaramo i neke reference i o Izraelu i uopšte. Mislim da je se to bilo dopalo na prvom razgovoru. E, onda su prije godine i po dana dve pokazali malo, naročito 22. kad su bili da smo parlamentarna stranka. I onda su došli, ali to je uvek isto, dođe njih dvojito, nikad ne dođe ambasador. Ja, jer vi znate da se ambasadori u ovoj zemlji čuju telefonom sa političarima. Da. I vlast i opozicije, to sam saznao. Ja mislim, nisam najva, nego nisam razmišljao tome. A to je znao Šojić. To znaju svi, vjerojatno, osim. Ja, znači, mi to nikad nije zanimljalo. Skoro mi neko koliko čuje se. Nikad u životu nisam čuo sa strane diplomatom telefonom, a kamoli i sa ambasadorom. Niti me zanima. Niti imam razloga da imam direktan kontakt. Zovu Zdravka Veselinova, može sastanak, može, dođete, doviđenja, prijatno. Či, nekako smo mi tu, kao da smo izgubili taj osjećaj samopoštovanja i veličine. Veliki narod. Dejane, vi ste istoričar, mi smo bre ogromni narod. Tu ste upravo, ali to je velika tema. Ja mislim da je to počelo u 1918. kad smo se odrekli Srbije radi Jugoslavije. I sad, ja se nadam, gledajući ove mlade ljude, jedna što je najpozitivnija stvar, oni znaju da su Srbi. I znate šta bez nas tu... Bez obzira na ideološko pravo. Šta nas tu kolje? To je ozbiljna tema. I to je tema. Mi ja hoću inače da evo, još jedna informacija ekskluzivna za vas. Pokrećemo Fond Slobodan Jovanović ponovo. To je lepo. Teorijsko utemeljenje jedne ideologije je jako važno. I vratiti se na knjigu i mislim, imamo hiljadu ideja da će Bog da 20% toga što mi u glavi ispunimo, bit ćemo na konju. Jedna istoriosofijska knjiga koja fali u Srba bi trebalo da se napiše baš promišljanje naše istorije. I to je ta 18. meni je to u glavi stalno. Da li je to ta prekretnica? Ja sam i Matiju Bećkovića pitao. I s Kovićem sam bio razgovarao kad smo bili u boljim. Nismo u lošim odnosima mi ni danas, ali nismo zapravo ni u kakvim odnosima. A nekad smo bili u dobrim. To je nešto što zaista treba ozbiljno promisliti u našu sudbinu i koliko nas je koštao taj 20. vek. Ne bi bilo ni komunizma bez Jugoslavije. I svakako ne. I to su stvari koje... ali ima jedna stvar koju ja vidim kad pričam s svojim umetnicima, evo s Bilogrlićem recimo, i koja nas užasno, užasno opterećuje i ovo i naš cilj i vaš verovatno i moji ljudi koji nas gledaju da se osrbimo, da se utemeljimo identitetski. To je inače bio jedan od glavnih tačaka Srpske koalicije NADA za izbore prošla i za ove identitetsko utemeljenje. Ćirilica, crkva, istorija, sinteza nacionalne istorije, pomirenje nacionalno, to su suštinske stvari. Kunem vas, to je da znate, da se utemeljite, da se usidrite. Slažim. Jedna stvar koja nas, a to je vjerojatno i tad bio slučaj, jezik, tržište, tržišna logika, pevači, glumci, serije, naravno da se Amerikanci na to nadovežu. Naša neka moć, najveća snaga i koju ne koristimo uopšte. Mi smo samo mislim da je sport naša najveća snaga za meku moć, više nego kultura, ali kultura bi isto mogla da bude. I znate zašto? I kultura bi isto mogla da bude. Narodi i to koji... masovna kultura i... Narodi koji nas preziru kao država od Hrvata do Bugara ne nam priznaju to najbolje filmove, najbolje serije, najbolje pisa. Jeste. Oni više znaju o našoj od estradi do kulturne do kulturne. I sad je kulture, pitanje kakav je sadržaj, tih serija, kakav je sadržaj tih filmova. Čak i u kulturi znaju. Od turneje nekada do srpskog filma, do sad ova serija Miše Majića. Koja mislim nije sada, koja se na HBO uvrti, koja jeste to thriller, jeste to sve super sjajno, ali na kraju zapravo ispade taj Srbin silovao neku muslimanku u ratu. Deca zla. Možda ste gledali, možda niste, nisam teo, ne mogu. Ne mogu ja hoću vam kažem, pa slažemo se. Ali nisam mislio na to, mislio sam uopšte ne, tendencije da se razmišlja i da im je stalo da znaju šta se dešava ovde kada je u pitanju... Jeste, jer su to provincijski narodi, mi smo narodi istorijski. Nas ne zanima šta se dešava u Zagrebu, u Sofiji. Vas i mene. Ali mislim da tu grešimo. I običan narod takođe, ali ova elita, i sad to je sad to opasno sa ovom liberalnom elitom. Mene u životu ne zanima kako je vreme u Zagrebu, to se ponekad dešava u Zagrebu ovako, a ovde onako... A mi se pitamo kako u Sofiji? Ne pitamo se. Što bismo se pitali kako u Zagrebu, u Sarajevu ili ne. Da padaju sekire pa da se obraduje. Mislim, šalim, razumete me, ali ne bi se obradovali kako bi ne zanima me. Pa mislim, nije ni da im želim ni dobro ni zlo, daleko im lepa kuća. Jer bili su nam neprijatelji, uništili su nas. Mislim, hteli su nas uništiti. Imamo sa Hrvatima naročito toliko nerašićih računa. To je jedini narod koji nam duguje, da ne kažem da minjem, dugujemo puno u onom drugom smislu. Ali hoću da vam kažem, u ovom umetničkom svetu, koji ima uticaja i na društvo, koji inače nekako
po pravilu nije naročito patriotski nastrojen. To su to ono ležerno shvatanje života, građanina sveta, jeftini kosmopolitizam koji suštinski to nije bućkuriš svega i ničega. Baš to. A oni umeju jako dobro da diktiraju tempo. To je bilo za vreme vladavine Demokratske stranke izraženo. To će biti izraženo i ako se ne daj Bože, oni su nekakvoj snazi vrate. O tome ja i tekako vodim račun. I to su stvari koje nas čekaju i zato moramo da se, kažem, možda je glupo izraz, osrbimo. Moramo zaista da pojačamo se identitetski. I u tom smislu, izvinjam se, sad se baš raspričao, zaista, ogromno izvinjenje, promišljanje naše istorije i naših grešaka i te 18. i te 41. i svega toga mora da stane jedno ozbiljno istoriosofijsko delo kome ćemo konačno malo uneti više smisla. Zato je pitanje krune isto važno u tom identitetskom utemeljenju. Nije to kod nas sad kojemo da uzemo 1,5% glasova po Šumadiji ili Zapadnoj Srbiji, ne. Ozbiljno je pitanje. Jedno od temeljnih pitanja također. Znači mi moramo i mi radimo na tome. Ja i tu imam vrlo jasnu viziju koja ide od te nacionalne istorije do masovne kulture, do kako ćemo da propagiramo to. Slažem se, to je jako... Ništa nije uradio za... Evo, nijedan temelj u 12 godina nije postavljen u Srbiji. Ne. Vi dan danas nemate ćirilicu skoro ni na jednom ćošku u Beogradu. Ne, slažem se. Nemate udžbenik. I druga stvar koju bi radio, pored vojnog roka, odmah bi vratio udžbenike Zavoda za udžbenike. Ma ne bi trepno. To je... I tu jesu ogromni pritisci, da znate, tu zadirate direktno u novac, biznis velikih kompanija stranih. Ali ako to ne možemo kao država, bolje se ne bavimo ničim. A budemo kolonija otvorena od dve prve odluke, a bilo bi ih još mnogo. Izvinite. Ja, kako sam video Coca-Cola u Bugarskom na ćirilici, rekao sam Srbija će biti tek slobodna kad počinje da bude slobodno kad Coca-Cola bude na ćirilici. Evo Starbucks imate na ćirilici, dušan ima ćirilicu i latinicu u Beogradu. Dobro, ali Moskvi imate McDonald's, ste imali dok je bio McDonald's na ćirilici. Šta je problem? Ali Grci mogu da Coca-Cola da ili sve ostalo. Kažu, ne razumeju stranci. Pa I ćirilicu moramo da štitimo. Da. I posljednja anegdota. To sam možda ispričao, ne pričao sa nekim emisijama. Novi arhiv, pravni arhiv. Sam nešto u redakcijima da nisam aktivan zbog ove svih drugih aktivnosti. Postavi se pitanje, to je pravni fakultet univerziteta u Beogradu. Da li ćirilica, da li latinica? Prvo što se postavi pitanje, samo po sebi sumanuto. Službeni jezik i ćirilica, mora ćirilica. Pa ne mora, može teći, ali ne sme da se postavlja. Aha, ali mora da bude ćirilica. Ko će? Sad bila i Kršlenin ćerka, inače ona naravno za ćirilicu, Nina Kršlenin, ja za ćirilicu. Ali je bilo i stavova, pa kao što može i na latinici. I sad ima to na izgovor da nas čitaju i ovi drugi. Ako hoće da nas čita, nek čita na ćirilicu ili možemo prevodimo na engleski, pa nek čita, baš mi briga. Ne mogu sad zbog Hrvata nekih ili ne znam koga da se svog pisma... I sad krene rasprava, jer ako ćirilica je naše pismo, jedan kolega, neću ga imati, kaže, pa i latinica je naše pismo. Preko je siđi dole do muzeja naše fakultete, viš koje su dokumenta, da ne idemo dosta četvrte, koje je naše istorijsko pismo i šta je naše pismo. Hoću vam kažem, ima to čak ne samo u umetničkom svetu, nego u akademskoj zajednici. Još uvek prisutno jako. Znači, tu nas, to su oni temelji gde Vučić apsolutno ništa uradio nije. Gde je najopasnije. Ali ajde, to je velika, to je, ako da Bog, jednog dana će Srbin Info i Trbini da organizuju, pa ćemo o tome sa i gledalcima, i članovima i simpatizerima DSS-a, što da ne pričati o tome svemu. Ja se radim. A i fond Slobodan Jovanović. Da, znači, i fond. Da, naravno. Hvala još jedan put. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je bio narodni poslanik i predsednik Nove demokratske stranke Srbije, gospodin dr. Miloš Jovanović. Za narod, za Srbiju, ove godine na Kosovo i Metohiji u Prizrenu. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.